Zdravo svima, dobrodošli u naš novi podcast. Kao što možete primetiti, sad je potpuno drugačija situacija zbog novonastalih okolnosti, karantina i koronavirusa koji je uhvatio ne samo nas, nego i ceo svet. Tako da u skladu sa time, svi naši gosti će biti na distanci i primorani smo da promenimo barem do daljnjeg seta po kojem ćemo snimati. Ja ću se dalje nalaziti u svojoj dnevnoj sobi, ali moj gost će biti u svojim životnim prostorima i moj gost danas je čovjek koga svi svakako vrlo dobro znate, koji je napustio maticu Srbije i otišao u LA da živi. Pričat ćemo malo o tome, pričat ćemo i nekim drugim stvarima. Nikola Đuričko, desi, dobro ti je maska. Ćao, čao. Ćao, desi čovječe, kako ide galera? Evo, kao što vidiš, zapetlja smo se oko ovih aplikacija za snimanje, ceo setup je dosta težak. Super, ali vidim u pidžami, to je lepo. Ne, nije pidžama, ovo je duks zapravo, ovo je duks. Nekom drugom burazu. Ovo je duks koji se zove, to je brand koji se zove Lovers, koji pravi moja dobra prijateljica Marija. I ona dizajnira, crta dizajn i to sve i onda baš su gotini. Da, ali jeste, ne, malo liče na pidžamu. Malo ne, super pidžama, to i ovi fikusi za tebe, Benjamin i to je baš ono pravo. Da, ima Benjamin, ima dracena i ima nešto što je kao neka palma, nemam pojma šta li je. To se zove drvo života, to se deli da. Mladim bračnim parovima. Jel da, moja žena kupila u Ikeji. Eto, ti vidiš. Imamo Jacksona Poloka nekog tamo. Iza skroz. Eto, ja nažalost nemam ništa, evo mogu da te častim mojim čuvenim švenkom, vidiš? Wow. Sije sunce, ali u principu to je to. To kod tebe sije sunce, kod nas je pao prvi sneg. To sam čuo, da, neki martovske ode, kako se to već zove. Znači, mart ume da nas zeza žešće svaki put. Neko mi je sad rekao, kaže, ovo je treće ili četvrto vanredno stanje u martu. I recimo četvrti, peti put da bije sneg tako ozbiljno u martu. Da, pazi, otkako smo mi tu na planeti Zemlji, jel te, koliko je bilo tih martovskih, da ih ja pamtim, bio je 9. mart, bio je 12. mart 2003. bio je 2014. Bio je tako, mart 99. bombardovanje. 99. bravo, da, bombardovanje, da. I to evo sve, sada... To su ti četiri vanredna stanja. Znači, eto što smo mi, malo samo videli. Da, tako da je bilo neko istraživanje. Znaš, izvini, ali ovo je sad i svetsko. Znači, ranije nekako bilo kao proleće, a ja živim u Srbiji, znaš, a sad proleće, a ja živim na planeti Zemlji, mislim, sve jedno je prosto, de god da si, evo, ja u Los Angelesu, ti u Beogradu i moj drug neki u Bejrutu, znači, svi isti problemi je. Znaš da smo kupili karte za Beirut, bili supruga i ja sa dvoje prijatelja i još smo našli tamo neku gotinu gajbu u onoj četvrti, nekoj Hamra se zove. I to bilo nešto užasno jeftine karte, tipa promo, neki kodovi bili preko Air Srbije za 200 evra povratna karta ekonomskom klasom, direktan let Beograd-Beirut. I to smo kupili tipa u novembru, decembru, znači pre svega ovoga i samo bam, ćao, zdravo, ništa od karata. A stvarno, nema da vam vrate lovu. Kao ne, vratili su nam lovu. Pa dobro, eto neka vajda. Izvini, ja sad se izvinjam zbog tonskih problema, sad ću ovo da zatvorim, imam ovde džubretari rade preko dana, ne znam zašto. Noću. I sad će, a dobro, nije tako bučno. Dakle, ja ne čujem ništa. Ne, neki kamion u daljini. Aha, dobro, komunalni problemi su dakle isti u LA-u kao i u Beogradu. Skoro. Mislim, drugačije, prosto ovo je toliko ogroman grad, znači 24 miliona ljudi ovde živi, to je znači kod cela Jugoslavija ti je jedan grad. I onda su ovde, ovo je 6-7 gradova zapravo spojenih u jedan, tako da kapiram da je košmar, što se tiče bilo koje infrastrukturnog života, a onda je opet i nešto organizovano dosta dobro s obzirom koliko je.
Da li voda u piće, za piće u LA-u, za česme? Pa pazi, ovi neki što žive ovde godinama, oni kažu da piju, a onda ovi neki drugi koji su odavde rodom, ono Los Angeles, ove, Anđeolci, oni kao, nemoj da piješ nikako, znaš, sad to nemam pojma. Mi imamo neke filter varijante, to ovde ima naš neki bokal, pa sipaš, pa ti ono što filtrira, kao bol, moliš se Bogu da te neko nije zeznu u radnji, razumeš, da to nije neki, uradi sam filter, ono. Naš, da. Ali, tako, mislim, ali u principu deluje, naš, nije da je neka voda ono žuta, prljava i to, znači, ono, ali ovde ključna stvar je voda, jer ovo je pustinja. Ovde. Pa da, znam da LA ima ogromne problema sa vodom i ne Kalifornija toliko cela, ali LA taj područje LA, da baš. LA je po tome, ali ima gore taj veliko jezero koje skuplja sve te kiše. Sad je tukla kiša, jedno dva dana je bilo baš zabavno, pala kiša, ovde su oni zbunjeni svi. Wow! To ćemo jadni. Znaš, mislim, se beže. Ali da, pa, ali LA je nešto grad u kom ima tipa najmanje kiše, fazon, ono, jedan od gradova sa najmanje kiše u Americi. Moguće, znaš, nešto ono, 10 dana godišnje imaju kišu. Pa evo, to. Bili su svih 10 do sad. Da. Znaš kako, ja, kad sam bio klijent, otišli smo u Poreč, tamo imam ja neke rođake moje koji žive u Poreču, ovaj moj ujak i tako i moje braća neka, i mi otišli s Ćaletom, zima bila, voza. Seća se spavaća kola iz Beograda vozom, pa sve do Pule, pa onda ne znam kome. I glavno mi stignemo tamo, pada sneg. Lepa slika, na moru pada sneg, onako bonaca, mirno naš pada sneg, Ćale moj pokušava da peca, a ono sneg izgleda kao da izlazi iz vode, isto dok ule, znaš, ono vrlo je kao neki kalidoskop u očima. I sećam se moja braća tamo, ta primorci, oni srećni, jo, sneg, aj, a ja i buras kao, daj, čoveče, sad smo došli iz Beograda na more, misleći bit će lepo, čoveče, kad ono, sneg, tako da uvek gde god odeš, uvek svi se nešto iznenađuju, jo, nikad nije bilo, znate, ovoliko kiše. Evo, da. Ja presedu u Los Angeles, evo i kiša. Bilo je pre nekoliko godina sneg u Splitu, sećam se da je to kao bio totalni kolaps, ništa nije radilo. Da. Ovaj moj bratanac je dobio fraz, pa u nesvest od uzbuđenja. Sneg! I ovako, jas. Znači, ko? Presisao sreć. Ludilo. Da. Bio je sneg u Arizoni pre... Gledao sam ja neki turnir, prvi golf turnir koji počinje, to je neki match play se igra, to je početak sezone, isto ovako neko vreme, znaš, neki mart, i čoveče, sneg na kaktusu, možeš misliti kako su se zbunili, i sneg i kaktus. Čekaj, brate, ta Arizona je takvo ludilo jedno od države, prvo, ja mislim da oni imaju najrigoroznije zakone u Sjedinjenim Američkim Državama, imaju nekog guvernera koji je ono hardcore tip, imaju najviše zatvora fazon u Americi, kad voziš Arizonom, pa pored... Da. Šta? Vole oni ovde i zatvore i puške. Ono, to da. I onda kad voziš Arizonom, imaju znakovi pored puta kao be aware, hitchhikers may be runaway inmates. Tako je, znakovi pored puta. Da. Ne, ono, ja nisam bio u Arizoni, moja supruga je bila tamo neko vreme. Ono, mislim, Arizona Junior, ja sam volao taj film. Ono, to totalno ludilo izgleda sve. Mi smo ovde išli. Inače, ovde priroda, znači, sat vremena odavde ti je, na pola sata je okean, jel, plaža, surf i zezanje, na sat vremena odavde su planinčine sa snegom, ozbiljne, a na, recimo, na 6 sati je Vegas. I sad u polima kreneš i u jednom momentu upadaš ono Dead Valley, ono, totalno prazno, western, naš krater Marsa, recimo, znaš, tako da ovde, bukvalno, na 2 sata se promeni, ono, čitava priroda, kolima kad se voziš. Tako da to je stvarno dosta različito u odnosu na Evropu. Kod nas možeš voziti 6-7 sati da bi vidio prvu geografsku promenu našu. Ono bi vidio neko drvo koje nema kod tebe. Da. E pa, znaš kako, imao sam sreće da sam putovao Amerikom i pre nekoliko godina smo snimali nekakav projekat u Americi pa smo uzeli renta car i obišli smo tipa 25 saveznih država ono, kolima. Znaš, i onda smo išli celom tom... Pa da, ruta 66 sa zapravo odstupanjima jer smo išli duž reke Rio Grande, duž granice sa Meksikom smo zapravo išli ceo taj deo. Dakle, spustili smo se kao taj Bible Belt, onamo Oklahoma, pa smo iz Oklahoma se spustili u Texas i onda smo pičili Texas, New Mexico, Arizona, Kalifornija i bio sam tu na planinama ono Flagstaff, Arizona, nekih, ne znam, 2,5-3 hiljade metara nadmorske visine, onda se samo spustiš i ko Kalifornija, tu si na okeanu, ono, 2 sata. Japan, i onda gore...
I onda smo pičili gore preko Nevade i onda smo prolazili kroz Death Valley, tamo smo spavali u pustinji. Ovo, i to je baš ludilo, ta priroda i te sekvoje po Kaliforniji, to je ono, znaš, neviđeno. Mi smo se spuštali dole do San Diego zapravo, u LA-u smo bili jako malo, ali smo u San Diego proveli više zato što smo tamo snimali. I to je, ne znam da si bio do San Diego. Nisam, otići ću je. Teo sam svašta da vidim, pa ali vidiš, nije mi se. Ne, nije da. Mi se. A dobro, ono što si malo prepomenuo, to vanredno stanje koje je sada globalna kao globalna stvar, ima nečeg potpuno bizarno dobrog u svemu tome, zato što kada je globalan problem, na neki način se sada više osjeća to jedinstvo među ljudima, kao to neko zajedništvo koje sada transgresira i granice i države i nacije, nekako... Siguran, znaš, ali nisam siguran da to osjećaju ljudi, ali mislim da ova stvar nas tera da to osvestimo. Pa znaš, da. Prosto kažeš, čoveče, vidiš ti kao i Kinez i čovjek u Australiji, razumeš, i čak i na Havajima. Znaš, nema mesta sad gde bi ti pobegao. Kapiraš? I onda, slažem se, ali mislim da ljudi toga nisu bili svesni, znaš, nego mi sad to osvešćujemo jer nas ovakve stvari teraju. Ono što je isto moja misao je bila, čovječe, koliko sada trulo i dosadno deluje neki nosač aviona s nekim neviđeno skupim avionom i nadrndanim raketama na njemu, znači, vato, džaba, Miko, svega toga, druže, daj ti meni vakcinu, daj mi nekog doktora, Miko, daj neku sestru medicinsku da nas vadi iz ove bule. Razumeš? To je ono, čini mi se, znaš, kao isto šta su prioriteti, znaš. I isto šta je isto lepo, šta ja primećujem, znaš, ono je taj egalitizam, znaš, ono, i bogati i siromašni. Svejedno je, dobro, možeš ti da nabaviš možda respirator, jer imaš lovu, ali druže, nema ni respirator više, nema ni pare da kupe sad. I tu da, je, znaš, ono, što naravno sirotinja pakosno kao evo i nas, kao majkinga pokvarene bogate, znaš, a onda opet s druge strane ima nečeg što nas tako uravnjuje, znaš, nekako ova nas je bolest uravnila i mislim da ono, treba samo različiti šta su zapravo prioriteti. Kakvi crni Tomahawk i raketni bacač S-400, znači ništa, to Mićo nema sad nikakve veze. Da, sva efemernost naših života, sva ranjivost, da. sva ta osetljivost i koliko smo mi kao ljudska bića zapravo ono, živimo u jednoj iluziji o sobstvenoj grandioznosti i koliko lako možemo da nestanemo svi sa lice zemlje kao da nas nikada nije ni bilo. Znači, najdraža stvar ti je gas maska. Da. Kaka puška, ne puška, ne šlem. Sine, gas maska, kao tu je pobjeda znanja. I gumene rukavice, kao. Da, gumene rukavice, daš ono od tetkice. Znači, to je sada takva vrednost. Ima i ta, ono, povezanost nas, znaš, kao ranije nisu ljudi toliko putovali, pa nije moglo tako lako da se proširi. Tako da ta povezanost je koliko je lepa i zgodna, toliko je zapravo i opasna. I meni je to isto fascinantno, znaš, gledam, naša navika, to da se pipamo, da pipamo nos, usta, znaš, kao, to smo sad kao, jao, pipno sam kvaku, o ne, šta da radim, o ne, znaš, novije probleme. Kad shvatiš, gledao sam sad nekog stand-up komičara, čoveče, ja svo vreme gledam njegov nastup i zapravo mi ide na živce, jer on pipa stolicu i onda pipa oči ovako. Znaš? Da. To mene strašno nervira. Koga si gledao? Ne mogu se setiti. Pa gledam ih stalno, je pun kofer, ono. Gledao sam nekog starog Seinfelda, recimo, neki dokumentar. Znaš, se gledam njega, ono nešto pipa, ono, pipa mikrofon, naslanja se. Znaš, ono, to drugo vreme bilo. Znaš, sad i u filmu, kad gledamo film, nešto supruga i ja isto, znaš, se gledao, vidi kako se ovi pipa, vidi ovaj se češe s ovi, znaš, vidi ovaj pipa. Da, to. Sad mu ruka ode. Ti vidiš da mi tu naviku kao, izvini, ovaj pas me moj napada. Kako se zove čovjek koji ima fob dodira? Znaš, to bi bilo zanimljivo, kao sad svi postajemo ti, znaš. Kao, da, ono, ne, ja imam par drugara koji su, jedan je baš ono germofob teški bio, on je pravo ruke, on je kao Tesla bio, ono, znaš, samo što je ništa genijalan, tim prigodom, nego sad imam Tesla.
Kao, od sličnosti sa Teslom sam džermofobi, kao to je to. Sam perem ruke, daš? E, onda, on je konačno ono, u svojih pet minuta, znaš, tako da se sad svi ponašamo kao on. On je od uvijek bio takav, on je volao ono, znaš, da se pipa sve. Ja namjerno s njegovog tanjira uzmem nešto i onda on ne jede više. Znaš, i tako te gluposti, ovaj. Ali sad smo svi u tom fazonu, nema više zezanja. Ta ranjivost je ono baš fascinantan fenomen i sa time što je to globalno, ali također sad kažu da postoje, ne znam, neke istraživanja su radili u Evropi i kažu da ih ljudi u Evropi, Balkanci, najblaže reaguju kao najmanje paniče i onda to stručnosti objašnjavaju time, pa je kao njima nije ovo prva krizna situacija, niti vanredno stanje s kojim se suočavaju i onda, znaš, za razliku od razvijenog zapadnog sveta gde je to slika sasvim drugačija. Da, ne, ovde ljudi normalno, znaš, kao odmah se pali taj default koji je ostao još od okupacije. Znaš, šećer, brašno i, znaš, ne znam, ona, imaju babe neki spisak tamo, checklista koja se... Ovaj, koja se update-uje s vremena na vreme. Uvijek ide isto, znaš, zna se. Te ovo, te ono, to moraš da imaš i to ti je ovde. I nekako taj ulazak, sećaš se u Kumu kada on kaže idemo u Jorgane. Ono, znaš, kad je rat, kad zarate sa ovom drugom bandom, kad je malo vanredna situacija, mi smo navikli na te Jorgane, znaš, ono, idemo odmah na dušeke, spavamo, pičama, znaš, taj neki default, ono se vrlo brzo, zapravo ovi trenuci kad nije vanredno stanje su nama možda nepoznati, znaš, taj moment kao nekog apstraktnog života, znaš, koji je... Ja se šalim ovde s mojom suprugom, mi smo bili nekoj večeri ovde, znaš, nekim Amerima. I oni ljudi svi imaju petogodišnje planove, to tako se živi, znaš. I kao pitaju moji ljudi, šta planiraš ti? A moja ljubita je večeras. I kao to je naš plan, je do ovde, znaš, do ovde. Otkud ja znam šta planira, šta ti planira? Ko planira, znaš, kako kaže ono, čovjek planira, Bog se smeje. Pazi, znaš kako, dve stvari. Prvo, kad si pomenuo, kao vidiš sad ljude koji dodiraju lice, znaš koliko čovek, prosječan čovek u toku dana dodirne puta svoje lice? A, nešto sam vidio, neki gadan broj, nešto, šta kažeš? 3000 puta. Znaš, meni to zvuči potpuno nenormalno, ali onda sam kao googlao i kaže 3000 puta čovek prosječno u toku dana dodirne svoje lice. Mislim da će taj broj sad drastično da opadne. Vidjet ćemo šta će analitika reći danas. Ja imam brkove. Mislim, sad, znaš, i onda mi ovo mi je, znaš, ovaj suč, ili da. Ono apopeja sukanja brka, suč, da. Tako zvani, više onda ja vas da nešto ga tu čačkam, mičkam, češkaš se, znaš, ovo to. Tako da ja ne znam, ja mislim da ako je 3000 prosječno, mislim da tu nema pomoći. A ovaj virus ko za inat, ko da je čito knjigu, znaš, kao. Kaži mi ja, šta ljudi vole? Vole da se pipkaju po faci, u, to je dobro. Na šta bi mogli da se tako širimo? Odlično. Znaš, ako ima neki taj summit virusa ili... Da. Bio neki stand-up komičar koji je govorio o ironiji HIV-a. Kao, znaš, ajde da bude virus koji napada kao ono, imunni sistem i kao autoimuna bolest i kao imunni sistem i ovaj, kako ćemo da ga prenosimo kao šta čovjek najviše voli, seks. Kao, znaš, i to je kao neki, znaš, tako da ima ironije neki u načinu koji se on prenosi. Ali gledaj, ali sad kad pomisliš, znaš, kad neko uopšte pomene SIDA u prisustvu COVID-a, razumeš, to je ono, ajde, stvarno, mislim, prošete. Znaš, kao, ako ćemo iskreno HIV, SIDA, jel? Znaš, ima prost, jednostavan lek, strašno, a to je kao kondom. Razumeš, naravno, sem ono, kao, ne daj Bože, intervenozno, znaš, ali to je stvarno mali procenat. Znaš, i ono, da se kad smo utvrdili kako se prenosi, zapravo SIDA je smešna. Jel? Nije tako strašno. Znaš, ti moraš, izvini, moraš da uđeš ipak u rizičnu grupu, moraš ipak da imaš 5 minuta naslade da bi dobio SIDA, znaš. A ti ovde niš, pođeš se autobusom, ja bi ga bez veze dobiješ ovo korona, znaš, nije fair. Da, to je istina. Nije blizu. Da, ma da ima sada nekih, da me ne hvataju ljudi za reč, ali mislim da postoji sada neki, sad da li ga nazovem lek ili suplement, nemam pojma šta li je, koji se popije pred rizičan seks i ne može da dobiješ SIDA. Znači, popiješ pre i kao odeš, radiš šta god to veče i miran si. Znači,
cigla u glavu. Cigla u glavu i nema side. Mislim, totalno... Znaš šta, ali pazi, malo pre si govorio ovo kako... o planiranju, znači ako Amerikanci planiraju sve 5 godina napred, Amerikanci ne planiraju samo 5 godina napred, Amerikanci koje sam ja upoznao, oni negdje imaju isplaniran svoj život fazom od dana kad su se rodili, ukoliko se nalaze u nekakoj, nazovimo od više srednje klase pa na gore. Da, znači, da, malo je drugačije, projektuje se neko, kako bih rekao, oni imaju neku izvesnost života da možeš da se zakuneš u kevu da će manje više dolar biti zelen i da će biti u okviru nekog koštanja toga, znaš, da će kuća da bude ta, da će ulica budu te, da će neki sistem državni biti ipak takav kakav je bio pred 30 godina, pred 40 godina, znaš. Mi, nažalost, te kontinuitete nemamo i samim tim je kod nas to stvorilo ideju da, znaš, mi nemamo projekcije života kao u kojoj će, znaš, kao moj čale išu u istu školu, moj deda išu u tu školu, sad ja idem u tu školu. Ja imam druga Engleza, gde su oni njemu 3 generacije išli u istu školu i nosili istu onu. Da, da, uniformu. Mi smo, ja i Burazir Čale, moji smo išli u 3 različite vojske. To. Da, ja nisam mrdno iz Beograda. Dana samo stariji, znači nije on nešto žešće stariji. Znači, tako da, znaš, i to nas, ne mogu da kažem da smo mi na krivo. Nego prosto okolnosti su nas napravile malo tako, prosto drugačije. Da, pa to, ja nisam ono, napustio Beograd fazom do svoje 21. 22. Da. Godine i kao promenio sam ne znam koliko država. Znači kao rođen sam u SFRJ, pa je posle bila SRJ, pa je bila SICG. Pa da, ko raš. Pa da. Ja ne znam više šta. Što reka baba Vitala iz Crne Gore, kaže, deco moja, kad se Austrugari otišli, meni ovo sve okupacija. Pazi, kad već govorimo o tom planiranju, postoji i ta stvar koja sada baš zaista se testira, to je celokupan naš ekosistem, jer vreme u kojem mi sada živimo je, kako sad da počnemo priču, dakle, mi možda jesmo promenili standard svog života iz dana u dan. Dakle, ja, na primjer, ne živim isto kao što sam živao pre 15-20 godina. Znači, moja svakodnevica, hranim se bolje, oblačim se bolje, znači, moja svakodnevica izgleda bolja. Ali ja zapravo nisam rešio ni jedan svoj egzistencijalni problem. Mi dalje imamo istu vrstu problema. Mi smo uvek na korak do te margine. I jako veliki, i to siromaštvo, ta vrsta neizvesnosti na neki način postala globalna. Znači, kao klinci koji su, ne znam, žive u Londonu, možda imaju 10 puta više love, ali je tamo i sve 10 puta skuplje negde. Da. I veliki broj ljudi, bez obzira gde god da se nalaze, i da li u Americi, da li u Englesu, da li kod nas u Nemačkoj, negde ta vrsta siromaštva, ta vrsta neizvesnosti postala ista. I ljudi mahom žive od plate do plate. Naprimjer, imaju u Americi, to kažu, i kod nas isto kažu, kao 2 plate te dele od ulice praktično. Da. Tim da je to mnogo surovije u Americi, zato što nemaju tu vrstu zajedništva koje imamo mi ovde, recimo, među balkanskim narodima, jer smo povezani, istorija i okolnosti su nas prosto povezivali i morali smo se da se oslanjamo na sopstvene komšije jedni na drugi i šta ti ja znam. Pa da, možeš se javiš babi, kažeš, baba, ja prso sam slon, daj da klopa malo sarme kod tebe, jedno 2-3 meseca da se ne snađim i baba kaže, ba naravno, sine bre, dođi samo, nemoj me nerviraš. Znaš, da. Ovde bojim se da su stvari malo surovi ovde, nema, dođeš babi, baba kaže, sine, žao mi, deljivo, pa. Dužno se suze mi idu, ali javi ga, snađi se. Znaš, a onda opet, iz druge strane, da nema te neizvesnosti, znaš, čovek se uljuljka, uspava, umrtvi i ono šta tera čoveka ni inovativnost i tera ga na pokret je zapravo ta neizvesnost. Ja ti pričam nešto što dubinski prezirem, ja ceo život živim neizvesno, znaš. Kao glumac, ono, znaš, ti nemaš, ja nemam sigurnu zaradu ove godine koju sam imao prošle, niti... Da, da. Ne mora da znači ništa, znači svaka godina je za sebe i posle svakog projekta ti si opet na ulici suštinski dok ne dobiješ novi posao. Tako da, ne znam, ali mislim da to je, znaš, to je nezgodno. E sad, to što kažeš, to 2 paychecka od bankrota, to u ovoj situaciji je strašno, zato što to povećava broj tih ljudi koji su na ivici, je strašan, znaš. Mislim, čak i ja lično, znaš, ja računam, ajde, možda možemo da izdržimo 1-2 meseca. Da, da.
Znaš, ali već posle toga će krene panika, e sad, znaš, a onda opet i svi ljudi kojima mi treba da platimo kirije, onda ne moramo platiš kirije, onda oni žive ljudi od kirija, šta će oni? Onda ceo entertainment biznis je stao, sve o sportovi, sve te gluposti da ja pripadam, isto je sve stalo, ali stale su pa škole, evo nam deca kući ovde, se podavimo. Znači, to je sad sve veliko pitanje, slažem se, to će, ekonomsko pitanje je zapravo ovaj, strašnije opet od svega, i ja opet vraćam nazad, da li nam stvarno nosač aviona i raketni sistem S-400 zaista sad, kad pogledamo, je li to ono što nam treba? Ili neki budžet za ovu situaciju, ne de Bože, kad svi prsnu slovom, znaš da to nekako se nađe neka injekcija. To stvarno. Da, postoji. Da, postoji taj problem distribucije ovaj, tog kapitala i kao distribucije onoga u što se zapravo investira i sad kao naš da je ceo svet investirao jebi ga u ono zaštitu od epidemija, u zdravstvo, u obrazovanje na način na koji se investiralo, ne znam, u vojnu industriju. Znaš, možda bismo sad živjeli neki drugačiji scenarij, znaš, dugo je godina već unazad poznat, nismo spremni globalno niti pojedinačno kao nacije za velike epidemije i evo kao ovo nam je sad je jedan veliki test naše ljudskosti, da, solidarnosti. A ne znam da si primetio kako ljudi s nekim osmehom, ono, tužnim, kao, kažu, jao, vidi, razbistrila se voda u Veneciji, vratili se delfini ovde, bilo, jao, nema više, znaš, sija sunce, nije otrovno, mislim. Da. Znaš, onda s druge strane takve neke stvari, on kaže, a drugi deo tebe kaže, da, druže, ali to znači da nema turista u Veneciji, to znači da gondolijeri jedu nokte, razumeš? To znači da oni sada piju alkohol i u depresiji. Što znači da biju ženu, što znači, znaš, sad to se otvara 1001 novi problem, ovaj, to otvara. Ja, meni je drago da malo danemo dušom, ono, znaš, da ceo svet malo ohane, a onda opet s druge strane, znaš, to je ono što pokreće ovu đavolsku kuglu, znaš. I to je ono zbog čega baš sad, kao to je upravo cilj onoga što pokušavam da kažem, a to je da se zapravo sada u prvi put na jedan ozbiljan način se drmaju negde temelji sistema i društva koje smo postavili, posebno u ovom poznom kapitalizmu na ovaj način. I da se postavlja pitanje, ok, kada prođe ova kriza, ukoliko sve prođe kako treba, nadamo se da hoće, bez ovaj baš ono katastrofalnih posledica i bez najgoreg mogućih scenarija, to jest, znaš, kao, okej, šta posle? Znaš, kao, šta sad ono dan kasnije? Znaš, kao, taj sad globalni 6. oktobar. A ne, znaš šta, ja mislim, prvo će opet da nas smore, znaš, kao što su i 11. septembra reakcija je bila, oni odmah udare na slobodu, čoveče, ljudsku. Da. Na tvoju privatnu malu slobodu. I sad ja ono izuvam gospođu, skidam joj Chanel cipelu ili već šta je radim, sazuvam joj narukvice i to, znaš, na aerodromu. Ja nisam čuo da su i na jednom aerodromu ikad uvatili nekoga, posle 11. Znači, nema šanse da će dođe, sad nisu ni oni glupi da idu tamo s bombom. Znaš, nego nas drkaju. E tako će i ovo, verovatno će opet bude neko da izvineš, drkaju. Da. Znaš, što bude sad, skidaj gaće, moči ruke, umači se ovde, skidaj se onda, imaš lekarsko uverenje, Ausweis, gde si putovo, gde si bio, šta si radio. Znaš, a onda, a ne, nekako se nikako, se ne suočavamo sa uzrokom, znaš, jer ako je uzrok epidemije to sa životinja na čoveka, pa širenje tog brzo utvrđivanje da si bolestan, da ne širiš dalje i tako dalje, znači to je neka svest, a da. Ne... da ti nas stalno ograničavaš, ali ja nemam poverenja da će to da bude nešto pametno. Evo će ispadne neko glupo, opet ima se skinemo goli na aerodromu svi i da nosimo penjoar. Što sam ja predložio odavno, da nas tretiraju kao da smo u spa. Imaš se go, naravno u kabini, ne mislim da sad tu pravimo neku ono party, pravimo exit od toga. Ne, nego obrno. Znači, daš, dođe, skidaš se go, naprskaju te nekim tečnoš, razumeš, da te sapru, da te ubiju svaku bubu, ako treba i kosa da se seče i da sve dođe. Da, kako zatvorimo, kao u Askari. Moro, brate, da, obučeš se, da, fino, dobiješ penjar, dobiješ papučice, što kažu, fino, i cepaš. I ideš kroz aerodrom, sve, stigneš kući, stigneš tamo, stigne ti kofer i stigne ti odelu i kabina, maca, obuci se. I da se ne gledamo više nikad. Prvo je lepše će da bude, ne mora razmišljati šta ćeš da obučeš. S jedne strane. S jedne strane, da. Tako da bojim se, znaš, da će to, taj šok da bude
ta zdravstvena ono svest je, je budućnost, znaš. Jer mi niko o tome nije razmišljao. Znači, niko nije razmišljao o tome, čekaj bre, ako se neko zakašlja i sad ovaj pipne, a mi volimo da pipamo, ko što rekao smo, 3000 puta pipamo se. Šta ćeš da radimo? Znači, hoćemo sad da nosimo svi rukavice, hoćemo li da deratizamo, hoćemo da pazimo šta pipamo. Drugo, znaš, brzo otkrivanje toga, znaš, da je Wuhan, recimo, zatvoren odma, svega ovog ne bi bilo sad. To je teorija, znaš. Ali opet, ko je mogao da zna da to sad? Da li je stvarno slepi miš? Pazi, jeli supu od slepog miša? Da, da li su stvarno? Nemam pojma, znaš, mislim, video sam snimke. Ja se ne nadam sad, koliko... da je bila. Ja se nadam da je bila dobra, e. Da je bila baš čukusna. Meni je drago da se nismo mi, kao ono Srbija nekako uvek, se mi, znaš, isteknemo nešto. Znaš, da nije neki naš čovjek jeo neke buđave kobasice, ne znam da je. Krenula svjetska kriza. Dobro je, ćut. Ali pazi, imali smo Gavrila Principa, znaš kao. A to ti priča, znaš, zato što su ovaj deca su učila baš dobro po školi, znaš, i kao svi ove neki kao, kao mali Amerikanci, naši komši i drugari, kao, ej, to ste vi počeli, kao, nismo, brate, mi, ja i moj, nismo mi počeli, počeo neki Gavrilo tamo, ali njega su drndali, razumeš, bio, trebao je da ubio budalu. I tako. E, ovaj, ti si zapalio za LA kad smo se mi posljednji put videli, dopisivali, pričali nešto, to je bio neki septembar, tako nešto? Jeste, u septembru, da. Septembru i kao pokupi si celu familiju i zapalio. Sve, kjera, samo smo cveće ostavili. Kome? Pa rešim jednom prijatelju da zaliva. A, dobro. Dakle, gajba je ostala uređena, sve vraćate se u nju s vremena na vreme. Pa da, pa naš, da, u principu da, jeste, ostala je ovaj. Znaš kako, ne, jako je teško to sad ono, iseći i praviti neku vrstu, znaš, ono, kažem ti, ja sam to već i rekao par puta, mogu i da ponovim, znaš, mene nervira to rezolutno, odlazim. Da, da. I vraćam se. To kad god kažeš obavezno te život demantuje na devetku, znaš, i onda ja se trudim da ništa ne govorim. Da, da. Ni sebi, čak ni sebi. Mi sebi dajemo šansu, ajde da to tako nazovemo, da ja hoću da igram NBA, pa sam došao ovde da se igra NBA. Ovaj, klinicima je uzbudljivo škola i tako dalje, moja supruga se isto bavi filmom i sve, i njoj bi ovo isto mesto gde se najviše radi. Mm-hmm. I ja sam uspeo čak i da dobijem neka dva posla i da krenem i da ih radim iz dva castinga. Iz dva castinga dva posla, znači trenutno ti je skor 100%. Posto West Side, baby. Ove, ali nažalost, vidiš kako ja iza zelen borda se uvatim, on bi se zeleno sušio, onda udari ova korončina. Sad i sad sve stalo, ja sam snimio nešto malo, stojim u vazduhu. Čekam. A koji su to projekti? Pa jedan se zove Stranger Things za Netflix. Ne znam da si čuo. Čekaj, Stranger Things, ova serija legendarna, nemoj da me zezaš. Šta, kao četvrta sezona? Četvrta sezona, da. Znači ti si u četvrtoj sezoni Stranger Things. Wow, wow, do jaja je. I druga je... Šta igra, čekaj, šta igraš u Stranger Things? Ne sam sve da ti kažem, jer sam pod nekim teškim ugovorom da ne sam ništa da pričam, sem da kažem, mogla se pohvalim da radim. To je sve. Aha, znači NDA si neki potpisao i kao... Ne sam majici rođenoj da ispričam ništa. Mada moja kada ne da se ne, ali ne anyway. Jesi rekao ženi? Jesam, ona zna. Ali ovaj, moram sam da je ubijem. Bez veze. Dobro, znači Stranger Things, jel smeš da kažeš barem da li je zapaženija uloga ili... Pa pazi, evo mogu da kažem da ovaj, zapaženija pristojna je, naša srednja je, nije najmanja na svetu, nije ni ogromna, ali nije ni mala. Nije, ja se baš, kako sam se nadao, mnogo sam se dobro udao, baš sam srećan po tom pitanju. Zaista, stvarno je lepo i upečatljiva uloga, markantna i tako nekako odgovara meni, mom ono, kako se kaže, mom habitusu, ma da ne znam šta da... Senzibilitetu. Pa nekom osjećaju, nekoj moje paleti mojih izraženih mogućnosti. Wow! Meni je stoji... Što do dva popodne me tako vate budalaštine, onda me prođe i počne normalno da govorim. Kod tebe dva posle podne, kod nas 10 uveče, ono, dakle, od 9 uveče zapravo, da. Jeste, od popodne i kako lepo. A druga uloga? Drugi se zove For All Mankind, to je na Apple Plus. To je taj posebna, isto platforma jedna nova. Ovaj, i tu to je nešto, premisa cele serije, ovo je druga sezona, ima 10 epizoda, prva, 10 druga, ovaj, je da su Rusi prvi sleteli na mesec.
I sad to mi je poznato. I oni se sad nešto zezaju, ganjaju se s rujama, kao ko će na mesecu da sazida ovo, da sazida ono. I to tako. Zapravo znam, to je alternativna stvarnost. Šta bi bilo tako, zapravo da su Rusi sleteli, tako, da, ali se potpuno istorijski kao... Ono, vrlo je precizno, potpuno čaknuto, ono, mislim, vrlo su ozbiljna, to su Sony, u Sony, sa kao pokazujem ja, pošto je to u ovom pravcu, jednom 20 minuta. Da. Ovaj, to je u Sony studio, tako da se ja išao kolima u Sony studio. Parker. Zapravo, znaš kako znam to? Slušao sam intervjue s nekim astronautima i oni zapravo imaju angažovane prave astronaute kao asistente na seriji da bi ona bila što... Da. Sve, da, sve. Znam. I ono božanstvena, ona kontrolna soba, ona, znaš, znaš da sede njih 300 sa onim velikim ekranima, ono, totalno Apollo 13, 14, 15, 16 i tako dalje. Tako da to... Kako dosta... izgleda... Kako izgleda sad kao taj rad u industriji zabave, znači ono, centar industrije zabave globalni, ono, nema pa više od Hollywooda. Pa, znaš šta, pa to je ono zašto sam ja... U odnosu na Srbiju. Pa, mislim, znaš, sve, to jeste ključno pitanje love, ali ta lova opet ide od velikih brojeva. Znači, ovde je to entertainment je biznis. I to je ono što je razlika uvek u Evropi i jedino je biznis ovde, eventualno je sad u Rusiji i u ovoj Indiji. Znači svugde drugde ti je to, čak u Australiji je donirano, Kanada je donirana, to su sve government, znači državno finansirane stvari. A ovde nije, ovde ljudi daju svoju lovu i te velike kompanije daju svoju lovu. Ovde je Netflix, ovde je HBO, ovde je Amazon Plus, ovaj, Amazon ovaj, Prime i tako dalje. Znači, tu su, ovde su sve firme, ovde je Sony, ovaj, Universal i tako. To je razlika. Razlika je što svako radi svoje, plaćanje za to, vrlo se striktno znaju dokle ide čiji posao, nema tu toga, i svaki od tih ljudi je strašno ponosan i onako, kako bih rekao, motivisan da svoj posao radi najbolje što zna. Da. Znaš, ako je tonac, onda je on najgotivniji tonac na svetu, što se njega tiče, da bi bio tu, on mora da bude najgotivniji, da bude gotivan čova i da odličan bude posao. E tako ti i za sve, i za glumca, i za snimatelja, i za, znaš, ono, sve. I onda pritom su neke stvari koje, znaš, ovaj, dođu naprave ceo avion, ovde smo, ovaj, znaš, ovaj, ceo avion naprave, znaš, pa naprave ono, pa naprave, znaš, te scenografije, te kostimi su vrlo precizni, to se sve bači. I to su sve stvari koje mi, nažalost, u Srbiji jako teško da možemo da otpratimo finansijski, pre svega, znaš, i samim tim obimom. I drugo, ovo je, znaš, sad, ne znam, to Netflix radi Stranger Things, sad možeš misliti, to je četvrta sezona, to gleda, ne znam, koliko miliona ljudi je gledalo prvu, znaš, svaku epizodu, pa oni to tačno znaju i to je globalna je stvar, ti prodaješ to, znači, celom svetu, nema više samo, znaš, mi nažalost u Srbiji kad napravimo eventualno Jugoslavija hoće da gleda, mada i to nas nešto žulja, nikako da ukapiramo tu stvar, da je to jedino tržište koje je super jer nam je u jeziku, znaš, ovo je svetska stvar, Netflix imaju sad ceo svet, gleda, mislim, ceo svet, ajde, kažemo, ovaj, zapadni svet. Tako pa, da, eto, su razlike i ono što je meni super, znaš, ja sam došao ovde da bi se to vozio golf carom kroz Sony studio da me voze asistent, da me pita šta bi za ručak i tako, znaš, sa te neke, to su sve neke sitnice koje ti pomažu da ti zapravo svoj posao radiš dobro, jer ja sam ga i ranije radio i kad me nisu vozili golf carom, kad sam ja sam sebe vozio i kad me niko ništa nije pitao, znaš, ali ono što je super je da je scena, gluma je gluma, dobro urađena, stvari, dobro urađena stvari ovde i tamo. Znaš, jedino što sam ja sad malo, jo, Sony studio, wow, daš, kao, uihi, daš, u tom smislu, mene je to sad malo kao, wow, uzbudljivije. Ali kako je izgledao taj razvojni put, sad me to ono, malo više zanima, zato što ti si, dakle, ti imaš istoriju igranja uloga u stranim produkcijama, američkim produkcijama, hollywoodskim produkcijama. Dakle, ono, to, dakle, ja se sećam da si bio u ono World War Z, jel tako, Z, sa Brad Pittom, bio si pilot tamo, beše tako nešto. To ima i u South Parku, samo ti kažem, ima ta scena, tako se ja pojavljam i u South Parku. To je možda najveći uspeh u mom životu do sad. Do sad, Tako da, ali kako izgleda taj razvojni put i kako izgleda taj trenutak donošenja te odluke? To me baš posebno zanima, čak sam i u nekom od prethodnih podcasta kad sam razgovarao sa Bugijem fotografom. Aha.
ovaj, koji isto me zanimao, on je otišao u Ameriku, ne znam, tako što je izvukao green card lutriju, onu, znaš, zeleni kart. Nije on izvukao, nego su oni njega izvukli. Oni njega izvukli, tako je, da. Ovaj, ali ono, doneo tu odluku, skupio mu da otišao i namučio se prilično dobrih 10 godina tamo pre nego što je zapravo uspio da se probije ozbiljno. E, a kako je izgledao proces tvoj donošenja odluke i zapravo prelaženja puta iz tog, ovo je planiranje, ovo zapravo sad radimo? Pa, vrlo je, znaš, to je jako složeno pitanje zato što ima puno nekih paralelnih tokova koje tebe dovodi do određene odluke, znaš. Uh-huh. Ja sam, ono što sam ja shvatio već zadnjih 5-6-7 godina, znaš, da mene, jedino što me zapravo sad, znaš, ja volim da radim u Srbiji, volim da snimam, volim moj posao, volim pozorište gde sam igrao ceo život i tako dalje, znaš, sve su to super stvari. Ali prosto ono što me, nekako ti treba novi izazov, znaš, u jednom momentu se ti umori. I drugo, kod nas su novci sve stalno je manje i manje, znaš, nikako, znaš, da se razmašemo. Ja sam sad u punom kapacitetu svojih glumačkih sposobnosti, ajde da kažem, znaš, a ja stalno snimam low budget filmove, jer mi ne možemo nikako da se skrpimo za bilo kakav srednji budget. Da. Nije to pitanje honorara, to je prosto pitanje pripreme, znaš, da ti imaš 3, 4, 6 meseci, da se spremiš za određenu ulogu, a ne počinjemo za 2 dana. Znaš, gde ti kažeš, ja onda mogu za to vreme da se ugojim, smršam, pustim bradu, ovo, mogu da istražim lik šta radi, da vežbam neke određene radnje koje je moj junak ima. Znaš, ti to nemaš nikako kod nas, znaš, nekako, i sad, ja bih volao stvarno da dižem lestvicu bavljenja svojim poslom, znaš, i primetio sam da jedino šta me još uvek uzbuđuje to, znaš, kao, ja imam 2-3 scena sa Jeffrey Rushom. Uee! Znaš, kao Jeffrey Rush i ja, kao, ja obožam Jeffrey Rush, znaš, što je čovjek dobio i Oscara, i Tonya, i Emmy-a, znaš, i ovaj, i ja mislim da je odličan glumac, znaš, i kao, e, to mi je sad super, da li ja mogu s Jeffrey Rushom egal da igram na jeziku koji nije moj, znači, ono, kao, ajde vežem nogu i da, ne znam, idem da trčim trke. I u tom smislu me to nekako privatno uzbudilo. I na da vrste izazova. Pa da, znaš, bio sam sezona, daj nešto što će, znaš, da hoću da se budim ovako, da sam, jao, idem na snimanje, znaš, to mi treba, ko nekad, znaš, jer ja sam počeo kao idem na snimanje, imam predstavu. Znaš, i to, ovaj naš posao, glumački je mnogo bez veze ako se radi tako. Znaš, jer, mislim, na kraju balade sve kad se svede, nema tu baš ni nešto pretrano para, nema tu nešto, mislim, daleko je sve to, znaš, ali ako nema te radosti, onda stvarno više ničeg nema, je. Pogotovo kod nas, znaš, e, to je bilo, to je negde profesionalno, privatno, što se tiče toga, je, ti znaš, ja sam malo imao to oko politike, ovaj, ja sam neke svoje stavove javno iznosio i ti zbog toga sam malo kažnjen, znaš, ono, te ne možeš ovde da igraš, te ne možeš onda, te ne možeš ovde, te ne možeš ovde. Bio si cenzurisan. Pa da, znaš kako to niko ne kaže, javno ne može. Ali prosto niko nema ni hrabrosti da kaže daj, može. Znaš, i sad imaš ono čitave novu, ne znam, snima se 20 serija, od toga je 15 na novoj nekoj kablovskom operateru, koji je politički, da kažemo, uz vlast. I ja sad ne mogu da igram ni u jednoj od tih serija, da veš. Zato što sam ja, znaš, i tako, onda moja supruga isto, dobili smo par nekih habera da neki poslovi njoj nisu došli iz ovih ili onih razloga što je moja supruga, što je radila, ne znam, s Bijelom ili tako neke gluposti. Znaš, to je još jedna sad stvar. I treća stvar je ono što ja, znaš, imam utisak da Srbija nikako da napravi taj korak. Ja se sećam, znači, 5. oktobra, koji mi je bio jako drag moment u životu, ja sam tada posle toga onda rekao, idem u vojsku, da li da odem da odradim vojsku dok je mirno, dok smo u nekoj... Da. Znaš, imao si utisak da to sad ima neku perspektivu. Nikad mi nećemo biti Evropa u tom punom kapacitetu uređenog društva i novca, ali, znaš, neće opet ni da bude da te neko dira zbog tvoje političkog uverenja, seksualnog opredeljenja, boje kože, verskog, onog, džoke, znaš, neka vrsta normalne ljudske slobode. I drugo, ja sam ovdje u Beogradu, ja volim taj grad, ja volim i Srbiju, ako ćemo iskreno, razumeš, i Vojvodinu, i Šumadiju, i šta god hoćeš, misli, ja to sve volim, koliko god me nervira što je neuredno. Znaš, ja i dalje to volim. I ovaj, ali, znaš, nekako ta perspektiva nikako da se otvori. S ovom ekipom koja je trenutno tu, to mi se čini da će opet da bude ono, 30 godina do Evropske unije.
Vrate, 30 godina. Pa dobro, Zemo, ja sad imam 45. Možda ja imam 75. Pa da mi zabrane da izlazim. Ja ne mogu. Ja to stvarno živ ne mogu da dočekam. To jest, ne mogu da nekako kukam i da budem nezadovoljan i nešto. Rekao, ajde da, eto. I ja imam nekog agenta u Londonu s kojim ja već godinama radim i nekako moja procena je bila, ja sam, znači, dobio par poslova da snimam u Londonu. To isto s vizama su užasni problemi. Znaš, radna viza treba ti 10 dana od kad smo mi spalili, teli da im spalimo konzulat, oni su se prebacili u Poljsku. Da, sad, da, da. Za radnu vizu treba 10 dana da ode u ono, da ode u Sheffield, da se vrati u Poljsku, da dođe do tebe kući. Sve u redu, dobit ćeš ti papir, ali 10 dana je nekada deal breaker. I ja sam par poslova izgubio, neki film s Gary Oldmanom i ne znam šta, ja sam dobio uloge, ali nažalost nisam mogao zbog papira da to obavim. I mene to strašno pogodilo, užasno me iznerviralo. Ja sam rekao da neću više ni sa engleskom da se bakćem, nego ćemo da apliciramo za green card i da dobijemo green card američki i da je onda suštinski radimo u Americi, jer mi se čini da se ovde mnogo više radi. Mm-hmm. I ako sam ja dobio par poslova u Londonu, ja sam siguran da bi trebao ovde da dobijem više poslova. Ispostavio se, kao što vidiš, iz dva castinga, dva. Znači da moja procena nije bila toliko loša. Moguće da je to početnička sreća kako god, ali mi se čini da ima ovde prostora za non-native speakere, kako oni nas zovu, ili ti pristojna reč da se kaže foreigner, da se kaže stranac. U tom smislu i naravno tu isto možete vežba malo i tako dalje. Eto, i to je negde su se sve te stvari skupili. Ja sam aplicirao pre 2 godine. 3 otprilike, kao extraordinary ability, u da. Tom smislu. I, kako misliš extraordinary ability? Pa to ti je viza ta za green card. Aha, kao extraordinary ability, kao glumaci. Einsteinova viza. Einsteinova, istu vizu ti i Einstein. Istu vizu ja i Einstein, eto, pa ti vidi. Ali tu moraš kao da ispuniš neke te obaveze i to traje neko vreme i košta i nešto para, znaš, i tako dalje. Da smo utvrdili, moja supruga i ja, da sve ostale vize treba isto vremena, isto para, isto svega, a posle moraš na 2 godine da ih obnavljaš, a ovo da. Je 10 godina. I ja sam kao, eto, ajmo da to uradim. I, da. I mi smo, eto, to uradili. E sad, kako ti kažem, donekle je to kao... Kao stojiš nad liticom i kažeš, vidiš što je lepa voda dole, ajde da skočimo, bilo bi lepo sa osvežiti, malo plivati, bit će uzbudljivo, talas i ono. To je sve teorija. Znaš, onda je taj jedan moment kad ti stojiš nad ono i kao, hoćemo li da skačemo ili nećemo da skačemo, šta će da radimo, e onda moraš da skočiš. Da. Nema druge, znaš, ne možeš da teoretišeš, da močiš nogu pa kao ono, nego prosto puf. I to je šok za sistem, slažem se, znaš, jer je promena je... I ono, Fahrenheit i u ovo, i sve, daš, sve košta 30 puta više, onda, znaš, ono je sve drugačije, vozi se onako, ne vozi, ono, izvadi ličnu, izvadi vozačku, izvadi ovo, znači, potpuno novi set problema, ali onda i jednu vrstu uzbuđenja po kojoj smo mi došli. Mi smo i došli to da budemo ruki, da krenemo iz početka, da kao sad obrišemo celu tablu, sve što sam ja 45 godina sliko i crtao sebi, to smo sad obrisali i idemo dalje. Mislim, nismo obrisali, to stoji negde. Da, to stoji negde, ali zapravo, sad čekaj sekund samo. Da. Ali što se tiče, se tiče Amerike, to je ovde reset, 0 bodova, ja ovde sam 0, ja sam neki čovak koji hoda ulicom, znači, to je to. E da, vidiš, to je sad, tu si sad otvorio jednu vrlo zanimljivu temu koju sam također hteo da pričamo, vratit ću se na nju, ali samo postoji, imao sam slična iskustva, doduše ne u sferi umetnosti, jer ja talenta za to nemam, ali sam radio za velike međunarodne medijske kompanije, znaš, radio sam za MTV kad je MTV bio MTV, znaš, radio sam za Vice kada je Vice bio najbrže najbrže rastući medijski brend na svetu. I konstantno sam sarađivao sa ljudima iz Londona, iz Njujorka, ovamo, namo, ono, 70 i više procenata posla se obavljao na engleskom jeziku. Radili smo gomilu stvari za njih, sa njima, puno toga što je urađeno, barem za Vice, je bilo emitovano u Americi, worldwide, ono, svuda u svetu i tako dalje. Konstantno se nalaziš na toj ivici
kao, da li će sad da se desi nešto, da li će da se desi nešto, da li će neko da me pozove, pa imaš ove, pošalješ neki mail, pa su oni zainteresovani da se radi s tobom na nekom projektu i kao sve super, sve, svi su znaci ono, o meni, svi su do jaja i onda dođe taj trenutak, recimo to mi se, to je jedna od posljednjih situacija koja je bila pre godinu i po dana, na primer, to je novembar 2018. Bili smo u Berlinu na nekom sastanku, 5-6 dana nakon Berlina, zovu me iz Londona i u fazonu su, slušaj, imamo sjajnu ideju da dođeš ovde kod nas u Englesku i putujemo, ne znam, 4 nedelje ono, kroz Englesku, mi ti organizujemo sve i ti kao neko ko nije Britanac, da, isprobavaš tradicionalne britanske stvari, ono, vodimo te od najtradicionalnijeg do najgoreg geta, da, ono, da imaš ludilo kao road trip. Kidney pie i fish and chips, sve. Da, da, kao, da, sve ono, znači, izaberemo ti lokacije 4 nedelje, ti još dvoje koji isto kao nisu, ono, UK, ja kao, sve super, važi, može, odlično, dopada mi se ideja, radujem se road tripu, kaže, super, ajde kao, ove, spakuj se samo i u naredna 3 dana bi trebalo da si ovde. Ja rekao, ovaj, rekao, ljudi, ja u naredna 3 dana mogu samo saznam koji mi je datum za za apliciranje, znaš, a umeđu vremenu da popunim svu dokumentaciju, uplatim sve što treba, ono, znaš, preko, da mi vi pošaljete sve što mi treba od vas iz velike i tako dalje, i onda to dodu u Varšavu, mislim, i naravno to je sve bukvalno. Radna viza, to ti treba, znači, 10 radnih dana, oni kažu o 7 radnih dana ako platiš priority, što je 350 funti, što nije malo, ovaj, znaš, to je 10 dana realnih. I naravno šta, pukne ti posao, jel? Pa da, da, ništa od toga nije bilo. E, ali recimo vidiš, e sad, a neki tvoj drugar ili komšija, kolega koji živi u Hrvatskoj, što da, je Nikola sata kolima, on recimo nema taj problem. Da, nema, oni jedno idu u Englesku bez vize. Da. Da, da, imam veliki broj prijatelja Hrvata koji ono, žive po Londonu, ovamo, namo, završavaju tezgi, poslove, oni, idu. Oni ljudi su deo globalnog marketa, pa sad pa da, dobar u tom svom biznisu, zvaćete da radiš i u Londonu. Ako pa si da, ja i budala, onda izvini, molim te, sedi gde jesi, u Vinkovcima ili gde god. Razumeš? Ali tako to nije fair. Znaš, sad ja imam druga kolegu ono, iz Hrvatske, znaš, i on sad može da ide da radi, a ja iz Srbije, e, ja ne mogu, ja moram se namučim. I sad kao, ima dva pravca koja možeš da doživiš, a to je da imaš ogorčenost, da kažeš, mrzim Londonce, mrzim Engleze, mikinge pokvarene, ono, sve, i drugo je da kažeš, pa čoveče, meni, eto, tako sad život prođe. Znaš, da, meni život prođe. Tako mi je prošao život. Znaš, sad jedan drugara kaže ti, on je iz Hrvatske, ja mu kažem, i još je i Jevrejn, ja rekao, je, super, još i gej, da si, majku ti pokvareno, sve si skupio. Da, da. Sve si skupio na jedno mesto. Ajde, molim te. Znači, sve imaš elemente, čoče, rekao, ja, evo, sam se nabio. Znači, e, to je ono što me iznerviralo i to je jedan od stvari koje mi je kliknulo u glavi. Rekao sam sebi, čoče, meni prolazi život, me se neke prilike, mi se nude, znaš, koje su možda bez veze, znaš, možda ću se ja ono suočiti s tim da se to bez veze i to, ali ne bih volio da napunim 50 godina i da živim u Srbiji, da sam ogorčen i ljut, što, znaš, kao, me svet nije mene hteo ili ja njega nisam hteo ili ne znam te šta. Prosto imam potrebu da probam. Ja bih volio, znači, ja se bavim ovim čime se bavim i volio bih se bavim u najboljoj ligi na svetu. Volio bih da igram NBA. Ja sam košarkaš, hoću da igram NBA. Znaš, da, ja sam glumac, ono, to hoću da snimam u Hollywood. Da. Pa kao, to su glupi filmovi. Okej, možda jesu glupi. Ima i glupi, ima i super. Znaš, ima i budalašnje, me pita me moj drugar, a glumec kao, a zašto, Johnny, ti si bre super zvezda, što te bole dupe, ti si ovde kao prilično onom, znaš, u nekoj poziciji, jel? I što jeste istina. Ja sam na poziciji, nisam sad, ja baš pao, znaš, zlud. Ja mu kažem, znam, druže, hoću da snimam, da idem na mesec. Znaš, da, hoću da snimam neku seriju da ja sad idem na mesec. Zašto? Ne znam zašto, zato što ne mogu više da snimam film, živim u praznoj kući, nemam para da hranim decu, ne mogu to više da snimam. Snimio sam nekoliko takvih stvari i sad mi je dosta toga. Razumeš? Hoću da snimam nešto levo, hoću da, znaš, i eto više, ja sad kao ovde idem na mesec. Da. Hoćeš malo SF, hoćeš malo horor. Horor, a to SF, horor, te neke stvari.
To kod nas ne postoji. Znači, žanrovi, nažalost, više ne postoji. Socijalna drama je jedini žanr, stil realizam. Hvala lepo. Ja, znaš, ono, super, nemam ništa protiv. Ali to je bio, kako kaže Saša Petrović, to je bilo, bre, u 80-ih. Razumeš? Da. 2020-a, druže. Da li razumeš? Da. Pa ne mogu ja da radim Crni talas sad, ja da izmišljam Crni talas kad je bio Crni talas zanimljiv tada. Jer je prkosio socijalizmu i ružičastoj stvarnosti revolucionarnih filmova. Sve lepo i krasno. Ali ja bih volao sad da snimam nešto. Ja bih, znaš šta je Makave? Znači, gledao sam sad malo Makove neke, čovječe, bre, ko je to moderno, bre, koliko je to ludo, je, pa to je dokumentarno, igrano, zaguljeno, ne znaš gde. Znaš, to meni fali. Meni se čini, znaš, da smo mi i ono i autore satrli i sve je nekako otišlo, dođevola, znaš, nekako je stalno u toj stagnaciji i veći to je u nekoj ide retrogradno. Da. Znaš, ja sad, to je moja neka, možda je to moja ogorčenost koju ja zapravo sam teo da izbjegnem. Ali, znaš, da. Sećam se, recimo, Dečiji omladinski dramski program Radio Televizije Beograd, gde sam ja počeo da se bavim svime onim čime se bavim, kod Miki Aleksić. I sad, tada je urednik je bio nekada Duško Radović, pa je bio Sloba Stojanović, koji je pisao Držanje za vazduh, Siroče, Idemo dalje i tako dalje, te čuvene filmove. On je inače bio ratno siroče. Ovaj, pa je bio Timothy Bombadil. Izvini, kako to, kad kažeš ratno siroče, kako to sad zvuči? Nije, stvarno jeste. Da, da, da. Stvarno jeste. Jezivo, da. Da, ali sećaš se, ima divna ona scena u Idemo dalje, kad on sreće svoju majku, koja nije njegova majka, on nije njen sin, i oni se gledaju i vide da to nije to, ali kao nema veze, glume pred decom, da se sreli. Budirljivo, to je Sloba, jedino mogu iz života da zna, to ne možeš da izmisliš, ja? Ovaj, onda je bio Timothy John Byford, isto čuveni Dasa, razumeš? Da. Pa je bio, ne znam, Ršum, recimo, je bio pre toga, znači Radović je uzeo Ršuma, pa je Ršum uzeo, ne znam, Slobu, pa je Sloba uzeo Timothy John Byford, pa je ovaj uzeo, ne znam, Donku Špiček, i nema sad, ja ne znam da li postoji dečiji igrani dramski program, naučno, ono, školski program Radiotelevizije Beograd. Prvo, ne postoji da. Radiotelevizija Beograd, nego sad postoji neka Radiotelevizija Srbija koja nema to. Znaš, ja ću kažem, neke stvari koje bi trebali da se razvijaju, da postaju sve bolje i bolje, da imaš neko, znaš, nekako sve, znaš, onda kreće to, negativna selekcija, ovaj može zato što je politički podoban, ovaj može zato što ne može, znaš, ja da se tu, znaš, mi otkrivamo reality u 21. veku, znači nešto što je stvarno relikvija 20. veka da reality bude gledan. Gledaju se i ovde neki reality, ali nema, serije su sad izdominirale. Tako da, ne. Znaš, ja sam prosto imao potrebu da pružim sebi šansu, eto to, da pružim sebi šansu i da pružim sebi izazov. To je jedini način, ja mislim, da čovjek raste, da ostane u formi. Inače, znaš, opcija broj dva je ja sam alkos koji mrzi ljude. I da, nažalost, veliki broj ljudi se nalazi upravo završi na tim pozicijama i mislim da se, pazi, sad tu postoji nekoliko problema. S jedne strane, bilo kakav kulturni habitus, odnosno, znaš, bilo kakvo kulturno stvaralaštvo u bilo kojoj zemlji, da bi se razvilo, mora da postoji kontinuitet u razvoju. Dakle, ono ne sme da bude radikalno pitano, ono, da li ratovima, insankcijama, inflacijama, promenama vlasti i tako dalje, i da se uvek počinje iz početka. Svakih 5-10 godina nešto počneš opet iz početka, opet učiš da hodaš, opet ono, u pelenama, znaš, ne razvijaš se. A pritom, izvini što te prekinem, mi suštinski nikad ne počnem iz početka, jer da mi jesmo počeli petog, da smo podvukli crtu 90-ih, možda ovo sad ne bi živeli ovako. Da. Nego, znaš, mi isto glumimo početak. No, ba, i to što kažeš, da, i to što kažeš, ima i to smisla. Pa kao, dobro, aj, nema veze, resetuj, vrati sve na nazad. Da. Pa dobro, ali imamo kontinuitet 90-ih? Pa kao, nemamo. Pa čekaj onda, šta sad? Nemamo kontinuitet 2000-ih, nemamo kontinuitet 90-ih. Pa čekaj, imamo kontinuitet, pa kao, nemam pojma, imaginarne teorije za tamo nekog svemira. Da. S druge strane, postoji taj problem malog tržišta, gde menja dovoljno love, a onda ovamo država koje u kulturu investira manje od 1% godišnje ukupnog budžeta. 0,1. Da, to, znaš kao, mislim da su sad nešto 0,6, na primer. Ne, 0,6 je ceo budžet, pošto su to je ministarstvo informisanja i kulture su zamen. Da. Po proceni je suštinski 0,1. I onda je naš ministar pre 2-3 godine, 4-5,
ja sam bio na nekim tim tribinama, pa tako znam, je pokušavao da podigne u narednih 10 godina naš budžet za, 0,1, da bi se za 10 godina stigao na 1%. Mm-hmm. Jer 1% je minimum, kako UNESCO kaže, da imaš zapravo kulturnu politiku, je 1% budžeta da bude za kulturu. To je minimum. A mi smo, znači, 10 puta ispod minimuma i u narednih 10 godina ćemo doći možda na minimum. Ali nećemo, jer prošlo je 4 godine od tad ili 3 godine od tad i naravno ništa se nije desilo. Niti je budžet povećao, pa da smo sad na 0,3 kažeš, pa dobro, ali Johnny, perspektiva. I to je ono gde se vraćamo nazad, to je ta perspektiva. Jer gledaj sad ovo. Znači, ti i ja sad svi mi znamo da će ovo da potraje, da je ovo nezgodna stvar, da je globalno sranje. Jel? I znamo, ali imamo perspektivu koja nam kaže, Johnny, Galve, strpite se, izdržite, držite decu u kući kako znate i umete, probajte nekako da ih ne podavite. Probajte da izdržite, jer tamo negde, za 2 meseca, recimo, u nekoj, ajde kažemo, realnoj prognozi, će sve da bude super, ima da sija sunce, ima da idemo na, ližemo gelendere, se ljubimo ustavljamo u ulicama. Razumeš? I ti kažeš, dobro, i onda ćeš da se stegneš. I onda čovjek je stegnut, može da izdrži, mislim, ovo i nije tako strašno, ipak smo kući, jel? Ima struje, interneta, svega, jel? Znaš, ali imaš tu perspektivu. Ali ti kad nemaš perspektivu, ti kažeš, štedi, ne štedi, isto ti je. Radi, ne radi, isto ti je. Plaće porez, ne plaće porez, isto ti je. Nabi se u partiju, bit ćeš u panici, šta će partija ti radi, nisi u partiji, ima da te maltretiraju što nisi u partiji, ima tako. Znači, kako kažem, znaš, ti nemaš nikakvu perspektivu. Jer ljudi će kažu, važi, evo, svi ćemo da se odreknemo penzije, recimo, penzioneri, nesretni, dajte, uzet ćemo vam pola penzije. Ali kažeš im, ljudi, pola penzije svi i svima plata pola manje. I niko neće da ide na more i niko neće da ide na skijanje 10 godina. Ali posle 10 godina će sva deca u Srbiji zauvijek idu na skijanje i zauvijek idu na more. I svi će kažu, ajmo, hoćemo to dobro. I ja to ima perspektivu, ima nekog smisla, čovjek je spreman da izdrži najstrašnija sranja ako zna da tamo negde sija sunce. To je nada, to imaš ovih teolozi, mogu da ti kažu Uskrs, i tako, vera da postoji mogućnost da će nešto se desi. Ali kada ti nemaš tu perspektivu, to je strašno. I to je onda znači, ništa nema smisla. Onda ljudi imam koronu, idem u kafanu. Ljubim se s konobarom usta, baš me bi. Nema nikakvog smisla, druže, razumiješ, sve nema smisla. Ja ono, ti je nemaš, zašto, to je glupo. Razumiješ, pa znam, ali šta ima veze kad će sve jedno posle nemam platu. Znaš, ovaj će mi, znaš, i to kad ti uvatiš čoveka da mu slomiš krila na tom nivou, to je, ja mislim, da je najstrašnije. Znaš, kad mu ubiješ tu nadu, kad mu ubiješ to, onda imaš, onda ljudi su spremni da naprave mnogo veću glupost. Znaš, i neka gospođa to lepo rekla, to je sigurno negde ona i pročitala, znaš, da u ovim ključnim vremenima ovo iz, kako bih rekao, isteruje iz ljude ono najbolje, ono najgore u njima. Znaš, i sad ima divnih herojskih poduhvata i stvari koje stvarno su fascinantne. Ne znam, ovi dečaci smislili 3D štampačima da stavljaju maske, da prave, pa će da podele. Razumeš i ti kažeš, vala vera bre. Evo, moja supruga Ljelja je smislila da čitamo za decu ove priče preko ovoga Instagrama, razumeš, ovo uz priču je lakše i sad mi svi čitamo, ona po ceo dan zove ljude, tu se rešavamo, autorska prava nije, jel jasno, znaš, ima stvari se, neke stvari se pokrenu mnogo lepe, znaš, ali kapiram imaju ovo stoka, kupio je maske, pa sad i da ih proda, razumeš. Da ih proda za 10 puta veću cenu i slične fore, ono, 100 puta veće cene. Što je crna berza, što je u kriznim momentima revolucionarnim se streljalo za to. A mislim, ja sad nisam baš za streljanje, ali mislim, druže, daj da pomisli, saista da li je trgnaš, ili ove što ide kao penzionerima po vratima, pa za soma dinara ih šuri. Znaš, razumijem da ti je teško, razumijem da nemaš lovu. Da će ti penzioneri ako ga zamoliš. Dobri su ljudi penzioneri, znaš, ali nemoj da ih varaš, pogotovo ne sad. Da. Nije obično vreme. Znaš, i tako, to je ono što, čega ćemo se nagledati i što će da nam bude novo. Pa da, ta perspektiva o kojoj govoriš, da, ono, mislim, potpuno ima smisla i savršeno je jasno. Znaš, sad, s druge strane, postoji onaj mali broj ljudi kojima sam se ja uvek večito divio, koji su u fazonu, znaš, ovde mora da se ostaje po svaku cenu i koji, ono, provode svoje vreme i život u nekakvom permanentnom stanju borbe, ali nekako, znaš, ulivaju ti tu neku vrstu nade. Nažalost, veoma ih je mali broj i polako svi jedni za drugim ono, vidi se da su na izmaku snage oni koji su stariji, a oni koji su nešto mlađi, vidim da polako posustaju. Znaš, ja kad posmatram recimo sebe i svoj život,
znaš, kao sad evo imamo čerkicu koja ono progovara, prohodava i tako dalje, promeniti se perspektiva, znaš, sad ja razmišljam da li želim da moje dete odrasta ovde na ovakav način, znaš, da li je budućnost ovde ili nije, znaš, ti sad kada pogledaš naša tri najveća problema, pored ovog akutnog stanja sa koronom, su mentalno zdravlje, odliv mozgova i očuvanje životne sredine. Znaš, očuvanje životne sredine je svakako globalni problem i mentalno zdravlje je globalni problem i mislim da je direktno u vezi negde sa društvenim mrežama, ali ti takođe imaš kod nas odliv mozgova i evo sad da se nije desila ova korona, u martu mesecu 2020. godine Nemačka ukida radne vize za određene strukovne oblasti za Srbe. To je egzodus. Ti već imaš studente medicine koji sa, koji sa polaganjem prijemnog ispita uz ono indeks studentski idu na kurs nemačkog. Dakle, oni imaju svoju perspektivu. Evo, za 4 godine odo ja Auslander je bi ga. Sad, ali to ima, znaš, sad, to je neko društvo, ovaj, kako kažem, problemi su, nažalost, nagomilani, oni su predugi. Oni traju već odvek. Znači, možda čitaš, ne znam, Vuka Karadžića, šta piše on, kako su se oko Buljubaše pošibale, oko, ne znam, tamo nekog i vidjet ćeš da tu stvari nisu se mnogo makle. Možeš da čitaš one neke stare istorijske spise, znaš, da vidiš odnos politike jedni prema drugima, mi u Srbiji nikako to da razvijemo na pravi način, znaš, da čovjek koji politički drugačije misli nije tvoj neprijatelj, on samo politički drugačije misli. Da. Ti ga nekom argumentacijom možeš privesti na svoju stranu ili slušajući njegovu argumentaciju da koriguješ možda svoj stav. Ali ovo što sam ja sad izgovorio je takva teorija da. To nije nikad primenjena u našem životu. Da. To što si ti sad izgovorio se zove kultura dijaloga. Dijaloga naš neka. I naravno, vrlo je sve to. Hoću kažem, ali evo ova epidemija može da nas nauči da nije nigde sada idealno. Nego ti dođeš čim biti neki problem. I u Nemačkoj ima sigurno nekih problema. Ali ono šta je... Ima neka taj kontinuitet, eto, i sada ti u Nemačkoj ako vredno radiš, ti možeš se zakuneš u Kijevu, da kada budeš bio penzioner, ćeš da imaš 10.000, ne znam, evra penziju, ti i žena, i da će da vas baš brige, da ćete budete najsrećniji, penzioneri u Nemačkoj, što sam ih ja sreo, su najsrećniji ljudi, oni putuju, oni idu na izložbe, oni su kulturno, oni žive najsrećniji deo svog života. Znaš, kod nas je penzioner, što je sad naravno segregiran, na što treba nositi onu traku, neko jer je penzioner. Prvo, ja ne znam koliko je to, ovaj, kako se to kaže, ustavno prihvatljiva stvar, da se neko po pitanju godišta, znaš, da. Ovaj 64-godišnji stariji čovek sa astmom, može se šeta, a vitalna gospođa sa 65 ne može. Znaš, da. Ti kaže, pa dobro, nije pitanje to, znači, ne može ili, ne može, ili može, ali to je sad nova tema. Znaš, kod nas je penzioner najtužnija stvar na svetu. Da. A onda opet naši ljudi umeju da budu, jer ovde u Srbiji jeftinije život, ume da bude jednostavniji život, ima nekog još uvek tog, nije toliko dehumanizovan odnos, ono, naš, tebe i komšije, mada i u Nemačkoj imaju komšije, oni mi svi tvrdimo kao nema, tamo nema da dođeš ti na kafu, kod ne. Ima, druže se i švabe, nema sada, mi mislimo, smo mi izmislili ono sve, znaš. Da. Ima i kod nas ljudi odu na vikendicu, boli dupe, slikaju nešto, crtaju svoje, zezaju se, gaje mačke, pse, patke i nađu neki svoj mir, ali kako kažem, meni samo žao, zato što mi se čini da Srbija bi mogla u 6 lakih koraka da se sve dovede u red, zato što je nas malo, mi bi mogli jako lako da se organizujemo, mislim da to što nije bilo pesticida i ostalih gluposti može da bude prednost naša, što smo nerazvijeni na neki način. I treća stvar je, znaš, da se ukinuo nas ubi korupcija i partije i to sve, znaš. Sad oni, sve što se dešava je ozatrovano time, od zdravstva, svega, znaš, u nas. I to je ono što mi ne možemo nikako, taj politički sistem da napravimo, da on bude u svrhu i u slavu nas kao građana, a ne u svoju svrhu zarade svoje, eto. Da, vidiš, kad govoriš o toj perspektivi i kada si govorio pre toga o načinu na koji ono, eto, tu ono, Hrvati koji su na nepunih sat vremena vožnje kolima do granice, ovaj, znaš, prvi korak u kojem vidiš upravo tu degradaciju ovaj, tebe po nekakvoj ono, nacionalnoj osnovi i uopšte taj, kao, taj diskriminatorni ovaj, jaz, jeste što mi čim pređemo granicu smo u roamingu. Znaš, taj momenat prvi kao,
kao ne mogu na internet, kao, e, brate, reci brzo, u roamingu sam, znaš, cijel ta. Znaš, i sad ja blame negde, ne znam, u inostranstvu s prijateljima iz Hrvatske i ono, čovek se na dobro lako navikne. Oni su već u fazonu, kao da su od uvek bili tako, znaš, kao dođu u Srbiju, wow, kako smara ovaj roaming, znaš, pošto mi nismo EU. Jel? Ali pazi, da, ali gledaj, recimo, to što kažeš, odu ovim Nemačku. Znaš, da. Ranije su, mislim, nije to ništa, to sa Srbiji se ne dešava prvi put. Uvek se to dešavalo. I Vuk Karadžić je, ako hoćeš sve što je napisao, i ono u Beču je napisao. Znaš, pa je došao, pa nam je donao i ostavio nam. Znači, znaš, svi su oni negdje išli, učili školu napolje i onda bi se vraćali. I ne znam, i svi čuveni ljudi, misalni, ono, oni su svi bili na Sorboni, po Parizima studirali, Francuskama i čudesima, jel? I vraćali se i onda pravili, pomagali Srbiju. To je ono što bi možda moglo da bude zanimljivo, znaš, kad bi ti nekako omogućio ljudima dobro, idi u Nemačku, postani neviđeni doktor i onda se vrati malo, pa, znaš, napravi ovde. A da bi mogao da pomozi, da li, da bi mogao da pomogneš ovde? Onda recimo naš taj fakultet, eto ti, znači on uči ljude koji će u Nemačkoj da leče. I mi umesto da pomognemo tim fakultetima, da ih načinimo boljim, da nađemo neki model, da zamolimo da ljudi koji završe, ne znam, tu postanu doktoranti, da moraju da predaju dve godine, znači da im nađeš neku šemu i geveznu. Da. Kako da ih zadržiš? Znaš, mi Siniši progledamo kroz prste što je kupio diplomu i ceo fakultet sve na onoj listi padne. Znaš, da. E, to su te stvari koje bole. Znaš. I sad kaže, čekaj bre, fudbaler neki može, najnormalnije da iz Javora, iz Ilenjice, ne znam, posle par godina ti odeš ovamo, a sad kao je dramski čuo što će doktor dođe. Pa čekaj, što je doktor gluplji od fudbalera, izvini, druže. Da. Zašto on ne može da ode svojom perspektivom za negde? Znaš, a kad se taj vrati, on će možda da prede, on će da ima ovo, on će imamo ova fudbala, će da otvori kafić, mislim, to je to. Da. Kapiraš? Znaš, hoću kažem, nije problem da ljudi odu, nego je problem da ti samo načiniš mogućnost da se oni vrate, da imaju zašto da se vrate. Jer da kad vidiš svi naši koji su hteli da se vrate i da uložu neki biznis nazad u Srbiji, vidiš da baš najbolje proveli. Da nisu, da. Znači, vrlo su brzo naučeni da to neće moći. Jer, znaš, i tu isto pitanje imovine, vlasništva, znaš, ništa nije toliko sigurno. Ništa nije sigurno i to je kao ako nisi član partije, ti si u buli, a to znaš i sam da je piramidalna šema, da to nije na čvrstoj osnovi, da to će se uruši kad tad, kao što su se urušili prethodne četiri piramide i tu je ono gde mi gubimo strašno mnogo vremena. Znaš, svugde ima korupcije, svugde ima svega, ali ja mislim da samo nekako ono, nemam pojma, jedan deo mene je strašno ono razočarano, jedan deo mene iz fazonama, daj čoče to u tri poteza, tri mesta, cačneš, ima da bude. Da, ali dobro je možda što si zapalio da se to, taj segment razočaranog, ono, Johnny-a ne raste u odnosu na ovog drugog, znaš, zato što je bila... Ne, nego, znaš, meni samo bude žao zato što mi se čini, kažem ti, prosto mi se čini, ja mnogo volim, ono, moju zemlju, volim moj grad, volim moje ljude, znaš, i volim, ono, čini mi se da imamo jednu poziciju koja je geografska i kako god hoćeš, znaš, koja je sasvim solidna. Još uvek je solidna, znaš, ipak raste nešto drveće, znaš, ti zabodeš bre, ono, kafu, rodit će ti kafa, znaš, paci čaj, rodit će ti cveće, razumeš? Mi smo dosta lepo to mesto, jel? I šteta bi bilo da to nekako ne iskoristimo, znaš, i sad to, da moj kolega Hrvat može, zamisli, neki nesretni u Bosni, zamisli to. Znaš, sad ima ovaj jedan je među tamo Bosancima, jedan je, ima i hrvatski pasoš i njega baš briga. A ovaj Bosanac ne može ništa, ovaj tek iz Republike Srpske, on isto ne može ništa. Znaš, kako žive ljudi na Kosovu, oni svi kao Kosovo, Srbija, sad, pa mogu da putuju? Pa ne mogu. Jel mogu da idu u inostranstvo? Pa ne mogu. A znaš sad, ti si recimo doktor, baviš se, meni to uvijek piše ovde u Americi, ili bilo na našem dživu, kao, on je doktor za mumije. Kao, uje. Doktor, gde se to studira? Zamisli ti u Srbiji, kaže, znate, ja bih volao da se bavim mumijama. On kao, pa dobro, idi u pups. Šans. Ne. Kaže, da se bavim mumijama? Kao, pa gde se to studira? Na, gde to ima? Znaš, a ti kada postaneš deo Evropske unije, šta je, ti si deo svetskog korpusa i sad se ti baviš mumijama, pa se čuješ čovekom iz Litvanije, koji se bavi mumijama. Pa odete kod nekog dasa u Egipat koji je glavni u dvorištu ima mumiju, razumeš? Da. Kod njega, razumeš? To je super zezanje.
Znaš, ako za sve, ti si, ne znam to, baviš se podcastima, ideš u Frankfurt na sajam podcastista. Razumiješ? Ti si deo svetskog marketa i ti sad u svetskim razmerama se boriš. A ovo, znaš, mi stalno, ne, vi ne igrate, ne piškate se. Ovi nas lože, mi ćemo u Evropsku uniju sve. 6 godina imaju apsolutnu vlast, imaju najviše poslanika. 7 godina. 7 godina, koliko niko nimo nikad toliko poslanika u Skupštini. Znači, bukvalno im treba, pa malo im, ovo Licko im fali da promene ustav, što su već uradili na 2 mesta za Beograd na vodi, podsjetit ćete. Da. Znači, oni mogu da menjaju ustav, mogu da rade što hoće. Pa što nismo u Evropskoj uniji? Što nismo bliže? Znaš, to je isto ono što mene malo, znaš, što me nateralo da kažem sebi, dobro, ajde ja da teram moj život, ajde ja da ja radim šta ja mogu da uradim. Pa kad ja uradim šta ja mogu da uradim, onda da, znaš, ono Điki što je govorio, ajde mi da uradimo šta mi možemo da uradimo, a onda posjećemo da se bakćemo šta je trebalo, moglo, gde smo mogli i šta smo stigli. Da, e vidiš, sada druga stvar koju si, stvar koju sam ti rekao, koja me zanima, a na koju ćemo da se vratimo, je... kad si rekao ti ovde, kad si došao, počinješ iz početka, počinješ iz nule. I da tu si samo običan čovjek koji hoda ulicama. Jeste. To nas dovodi do na pitanje te anonimnosti. Aha. Ti si neko koji je, kako u Americi kažu, household name, jel te, u Srbiji. Svi te znaju. Ja mislim da ne postoji osoba koja govori naš jezik koja ne zna ko si. To, mislim da to fizički Hvala. Nije moguće. I ovaj i postojiš u javnom životu i umetničkom životu Srbije i prostoru bivše Jugoslavije, brate, više od 20 godina. Više od 25, nemam pojma, ono. Da. 30 godina, ja stvarno ne znam, znači koliko dugo ti postojiš kao glumac u ono. Pa sifilis. Samo što nisi još puno deo. Dugo. Da. ljudi koji nisu izgubili anonimnost, znači ono, cenu anonimnosti shvatiš te kad izgubiš. Da. I tvoja svakodnevica i način na koji se ono odnosiš prema sebi i svetu oko sebe sigurno se značajno razlikovao u Srbiji u odnosu na tvoj život sada u Sjedinjenim Američkim Državama. Da li postoje te neke stvari u kojima se ogleda kao drugačija svakodnevica tvoja nego ovde? Kao što, da li dozvoljavaš sebi neke stvari koje nisi dozvoljavao životom? Jes, to ima toga. Prvo samo da ti kažem, inače kod nas ta popularnost koju ja sam imao i imam, ajde da kažeš, je vrlo jednostavna, znaš. Meni prilaze ljudi eventualno na ulici, tu i tamo će neko se slika. Oni su gledali neki film ili neku seriju, a mali broj ih je i bio i u pozorištu, znaš. I to su onda, znači, već samim tim neki ljudi koji uživaju neke kulturne sadržaje. I samim tim su to najčešće vrlo fin svet. I onda oni mene pitaju ovo ili ono, ili hoće sli, ili kakav je ovaj, kakav je Gaga Nikolić, znaš, tako neka ona pitanja. I ja to nisam nikad nešto doživio kao pretarani napor, jer ja zaista nikad nisam bio neka zvezda baš da sad padaju na glavu naše. Da. Bio sam, recimo, s Bikovićem na nekoj naš... ono, premijeri, to je ko Beatlesi da idu, to vrište, devojčice, to će padne neko sa plafona, naš, to će neko da strada, vrlo je opasno. Ovo u mom slučaju nije tako opasno, vrlo je pristup. Tako da, to je prva stvar, prvi sloj. Drugi sloj je, otkriješ, ja sam recimo otkrio, na što inače mi je bilo kad gledam na inostranstvo, znaš, ja ono, gleda me neka devojka, onda ja pogledam nju pa je se osmehnem i to u Srbiji najčešće se meni devojka osmehne kao, naš, prepoznala i tako. Znaš, ja se sad okrenem, ono, žensko. Ko je ovaj manijak, razumiješ? I onda ja shvatim da sam ja samo popularan, da ja nisam lep. To je drugo. treća stvar je, znaš, ja recimo ovde sam kupio naočare sa cvetnim dezenom. Da. Ne znam zašto su mi se dopale. I onda sam ih ja kupio. Mislim, mogu da ih poslije pronađem, da ti ih pokažem. Znaš, ja to recimo u Srbiji nikad ne bi nosio. Da. Ne znam zašto, ne kažem da bi sad mene nešto tuklo na ulici i to sve, ali nekako ta ekstravaganca, znaš, znam da me ljudi gledaju, da sam pod lupom i nekako u tom smislu paziš malo i kako se ponaša, znaš, ja inače ne volim da sam nešto pretarano ekstravagantan i tako dalje. A ovde, pošto me baš bole dupence, onda ja metnem ono cvetne cikere, totalno me boli dupe, jer me niko ne zna i niko ni ne gleda u tebe i super je, meni to na neki način prija, užasno me relaksira, znaš, a s jedne strane mi malo i nedostaje, znaš, ne puštaj me preko reda da kupim cigarete, znaš, ništa, nemam nikakvu vrstu privilegije.
privilegije koje ipak tu kao VIP, znaš, ovde u kafani ti ovaj, ti kao daj mi jednu čorbu, kao konobar. Nemoj kupac. Ne, šta da uzmu, uđi roštilj neki. Dobro, roštilj. Znaš, ono, konobar ti izađe u susret, ovde malo onako, niko te ne zna. Tako da, ali nije toliko strašno to, na nivou posla je meni zabavno. Znaš, jer sad ja dolazim i mi nešto snimamo i onda ovi ljudi kao, googlao sam te. I ja kao, dobro, brate, koliko si ti radio, čoveče, pa ti si bre ono, ne znam koliko filmova snimio, koliko, ne znam, što ono sedi, ja kao, pa, da, jesam, znaš, sad to je meni, ono, ali svejedno mi smo ruki, znaš. Da. Ja i moj mladi, ne znam, kolega iz Moldavije s kojim imam neke scene, znaš, on živi u New Orleans, on je glumac, on je snimio 2-3 serije, igraju u nekom filmu i to je to, znaš, a ja sad dolazim ono, ja imam 40 filmova, razumeš, i moje iskustvo je strašno veliko što se tiče posla i svega, ali ovde što se toga tiče oni to ne znaju. I onda se oni fasciniraju, jo, vidi kako ovaj neki ko prvi put vidimo, vidi kako je on profesionalan, vidi kako je dobar, vidi kako sve zna, vidi kako je iskusan, znaš, i to je meni užasno zanimljivo što sad ja kao nemaju oni, a drugo mene to tera da ja malo pričurljim svoju igru, znaš, da malo fajn šnituješ ono, da budeš na vreme, da budeš spreman, da budeš raspoložen, da pamtiš imena, ko je ko, da znaš kome treba se javiš, koje ne treba se javiš, ko, znaš, ono sve, mada ja uvijek, znaš, je najviše. Dobra je ta provera, aj neki ću kažem znanja, ali sobstveno kvaliteta, znaš, na tom nivou. Protresite malo, kao, je, nema sada, znaš, ja sam ono u Srbiji Đurička, mogu i da zakasnem, ja mogu i da ne dođem, ja mogu šta hoćeš, znaš, ja mogu da dođem i da nisam baš u formi. Da. To nisam radio, ali sam primetio da je blizu. Aha. Ako nemaš tu vrstu ono, špana, to nije dobro, znaš. I u tom smislu mi je to, eto, kažem, ovde mi je baš me protreslo, baš sam onako, čini mi se da i koliko je naporno i stresno i čudno i sve, i kažeš, čoveče, što ja sam bio u mirnoj luci, parkiran brodom, uživao, ja sam sad odvezao i otišao na nemirno more, šta će mi ovo? Ali negde to je super, jer te tera da boriš se opet za teži jedra, hoćemo li stići živi, kako ćemo i tako dalje. Nemam pojma. A ne, mislim, ima smisla, samo što to što je tebi možda malo instinktivno, možda i prirodno da deluješ je nešto što je zastrašujuće za mnogi ljude. Znaš, kapiram da sigurno ti imaš svoje sumnje, imaš svoje strahove i da je tvoja porodica svi zajedno imali kao smo spremni, ali hoćemo, bam, skači, znaš. Kad skočiš, znaš, pa ne, ja ovde nisam, ja mislim, prvo jet lag me kidao jedno 5 dana, znaš, a drugo, ja sam 5 dana se budio, ono, šta smo radili? Da. Mislim, kako kažem, naravno da imaš sumnje, mislim da je jedino čovjek koji je glup. Znaš, glupi ljudi su samo uvereni, tako kaže, čuvena knjiga o mozgu, znaš, i oni idu, ono, ma voli me, sve, šta god uradi mi genijalno. Znaš, nije normalno da ti malo preispituješ sebe i tako dalje, ali, znaš, ono uzbuđenje koje ima, ne znam, moj Đole, kad je išao prvi dan u školu, znaš, to su strašno zapravo zanimljive stvari. Znaš, onda tvoji klienti su krenuli u školu tu, da. U LA-u. Prvo, gde, u kom delu LA-a ste vi? Mi smo u West Hollywoodu. West Hollywoodu, aha, dobro. To je onako na sredini, između plaže, jel, na 20 pola sata, ajde da kažemo, je plaža, 25 minuta je do znaka gore, on je severno. Da, da znam, mislim, da, za ljude koji ne znaju, ono, mislim da je važno se pomene za Los Angeles, za razliku od drugih milionskih gradova u Americi, se ne prostire u visinu, nego prostorno u širinu. Ono. Znači, nema puno visokih zgrada, sem onog centra grada, ono, sem toga nema, sve ostale prostorno. Ja se sjećam kad smo mi bili u LA-u i kao izlazimo iz LA-a, ja zaspim nešto u kolima i fazom budim se 2,5 sata kasnije, još uvek izlazimo iz LA-a. Ne, koji kad poletiš avionom je šok, ono, znaš, 25 minuta i dalje grad oko tebe, znaš. Ti, nažalost, slećeš i u Beograd je mrak, evo ti ga. Da. A ovde je ono baš piće ovo svetlo do beskreni. Šta zapišta ovo. Šta sam te kažem? Da, dakle, tvoji klinci su krenuli u školu, kako je izgledao ono, taj susret, šok, znači, koje razrede su oni krenuli? Oni su, Đole krenuo moj u peti razred,
A moja nađa je krenula, šta mu to dođe, neki prvi, drugi, srednje. Aha, dak, to je zajebano, to je sad ono kao tinejdžerski period, kao, znaš, njoj je sigurno mnogo gore. Pa, ne gore, mislim, ono, veći pritisak, verovatno. Drugačije, samo neke stvari su lakše, neke stvari su malo teže, ono, piše se dosta, oni mnogo više pišu ovde nego što mi radimo u Srbiji, znaš, ovo pročitaš dve strane, mora napišeš stranu. Mm-hmm. Dalje, što je, ali oni su dosta dobri s jezikom, oni su učili inače ovaj, na francuskom i na engleskom, tako da su oni okej. Okay. Nije im to problem i ono, uzbudljivo je život, uzbudljive su to stvari, znaš, novi prijatelji, ceo svet ti u razredu. Da, to je za taj multikulturalizam. Da, multikulti, to sve i tako dalje. I ono, ali kažem ti, prosto ta promjena je užasno uzbudljiva jer mi smo otišli ipak u Los Angeles, znaš, nismo otišli sad ono, ne znam, u Belu Palanku. Da, u Južnu Karolinu, ono. Da, ne, smo otišli kao LA, tako da je užasno zabavno, sve jako uzbudljivo, sve novo, puno nekih zezalica. I ima, naš, ono, ima stvari i stvari, mislim. I ptice su drugačije, i drveće je drugačije, i vazduh je drugačiji, i sve je drugačije. Tako da, to je nešto što mi se čini. Znači, dalje bolje i gore još ne mogu da utvrdim, samo je, ono, za sad je drugačije, što je dovoljno dobro da nas sve malo da digne nivo igre. Kada si pominjao da prosto produkcijski kapaciteti, finansijski i tako dalje, uslovi, ovaj, rada u Srbiji ne omogućavaju adekvatnu pripremu za ulogu. I to, kao da recimo naučiš lika, navike lika, šta i kako, da uđeš u lika. Je li to već ono što se zove method acting? Je li tako već? Ima, da. Pa čak i da nije method acting, ti bi čak i u najobičnijim. Metod je da si ti 24 sata uloga. Po meni je to malo preterano. A Ameri se na to lože? Pa lože se i da i ne, ima raznih. Znaš, ono, meni se čini da je to malo preterano. Mm-hmm. Valjda umeš da naučiš da obučeš i da skineš ulogu sa sebe, neću ja valjda sad stalno da budem uloga da bi mogao da je glumim, ali nekim kolegama to pomaže da budu u fokusu malo više. Ali recimo ako hoćeš da igraš gondolijera, znaš, bilo bi lepo da ti imaš barem dve nedelje da odeš u Veneciju, ne sad naravno, pričamo o nekom imaginarnom vremenu kad je moglo sve ovo, znaš, pa da probaš malo onu, znaš, pa da kad je budeš svato na snimanju, da se vidi da tvoje telo je već to pipalo, da to, znaš, da publika kad gleda ne primeti tako vidi ga koliko on mora da gleda. Znači, da deluješ da si gondolije, da naučiš par pesama, da malo prođeš tu šemu, da naučiš da preskočiš onaj most, onako šmekerski. Znaš, te neke stvari da izvedeš stotinu puta da to postane deo tvoje prirode. Jel? Da. Da publika ne primećuje da si ti novi gondolijer, nego si stari iskusni gondolijer, ako igraš starog iskusnog gondolijera. Eto, da, to su neke stvari koje bi ja voleo, znaš, i čini mi se da je to deo moje umetnosti, deo moje veštine, je baš taj deo, znaš. A ja, nažalost, ono, znaš, i igram i u pozorištu, i snimam nešto, i onda imam neke polufrizure, niti mogu punom kapacitetu da se posvetim pozorištu, niti u punom kapacitetu filmu, ni serijama, znaš, i tako nekako si stalno off, jel? Da, a kako objašnjavaš činjenicu da postoje, recimo, glumci koji su genijalni u pozorištu, ali na filmu ne izgledaju dobro, i ljudi koji izgledaju na filmu dobro, ali u pozorištu ne izgledaju tako? Pa pazi, pozorište je jedna posebna veština. U pozorištu ne možeš da budeš na tušči. Mm-hmm. Na film možeš. Znači, uzmemo nekog čovjeka koji liči na ulogu, sličnog je, habitusa, govori, ono, naučiš ga prosto prošireno da stane na jedno mesto i da kaže to što ima da kaže. Tako da s tim u vezi film je vizualno mnogo upečatljiviji i tako dalje, ali prosto možeš mnogo ljudi, to mogu i ljudi koji nisu profesionalci. U pozorištu je jako teško da budeš naš, i drugo, pozorište ume da bude malo artificijalno, ume da bude otvoreno, oni te često u pozorištu kažu zadnji red da te čuje, znaš, da. I onda umeju neki glumci malo da, to je tehnička stvar, ja to ne mislim da je pitanje da neki glumac ne može da igra na filmu, a može u pozorištu, gluma je gluma, nego samo pitanje, znaš, i kako bih ti rekao, kao što su neki bendovi super na koncertima, mm-hmm. Tako su neki glumci odlični na predstavama, ali su njihovi snimci su onako, studijski albumi su im nisu zanimljivi, a neki glumci su... Kao odlični. James Brown. Recimo, znaš... Uvek je live bio bolji. Uvek je live, da, i uvek je bio i brži u tempu, znaš, sve to, da svira se malo ljuće nego obično, znaš, tako i ovo. Neki glumci su odlični studijski muzičari, ali zapravo na koncertu ne dosežu te. Ja sam to nekako tako objasnio sebi u životu. Ovo je koncert, a ovo je studio.
A sada imaš tu mogućnost negde da se pripremaš za svoje uloge adekvatno pa, s obzirom na... Ne možeš ni sad, jer sam opet ja u poziciji da sam ruki. Pa da, sad dva posla paralelno, pa se držiš tu negde. Ali hoću kažem, ima nečeg da je lepo da možeš da se samo posvetiš svom poslu. Znaš. A ne moraš da brinuš sad nijekom više drugome. Znaš. Da neko drugi će da rešava ugovor, da li ste ga potpisali, niste ga potpisali, da li će ti plate, neće ti plate, da li banka radi, ne radi. Znaš, ono, mislim, da. Iljado nekog sidekika koje ja imam u Srbiji kad radim, znaš, ja to prvo da se dogovorimo, da će se dogovorimo, ali smo se dogovorili, nismo se dogovorili. Ko je potpisao, šta smo potpisali? Da li to što smo potpisali ima nekog smisla, nema nekog smisla? Da li ja moram u 13. satu snimanja, kažem, ljudi, ovo je sa 13. sat snimanja, hoćemo li da završavamo u jednom... Znaš, ovde se znaju vrlo striktno, dokle se snima, kad je pauza, ako nije pauza, imaš ovaj bonus, ako jeste pauza, ovaj... znaš, i tako dalje. Te su neke stvari mnogo uređenije, mnogo se osjećaš, prosto je prijatnije, ne misliš o drugim stvarima, nego samo ovo što je tvoje. Da. Znaš, što sam hteo da te pitam? Jedna stvar koja možda će tebi delovati banalno, ali... meni nije, zato što znaš kako, ljudi koji imaju određene talente, za njih je to vrlo često, sad to je, znaš, negde deo pitanja, kao, za njih je to vrlo često ono, normalna stvar koju možda ne umeju ni najbolje da objasne, zato što je oduvek prisutna. Ali ljudi koji nemaju taj isti talent, ili ni jedan, kao što ja, na primjer, nemam, apsolutno vidiš tu razliku, znaš, na primjer, znaš, ne umem da sviram, ne umem da pevam, ne umem da glumim, znaš, i svi moji pokušaji da uradim nešto od toga su tragično izgledali. Znači, nije ono da probaš pa kao, ne znam, 70% si fulao, si 30% pogodio. Ne, nisam ništa pogodio, nisam pogodio ni 1%, ni 2%, razumeš, na ono 0,1% kao budžet za kulturu. Znači, nisam pogodio ništa. Znači, nemam, znaš, kao tumor radikalnom hiruškom intervencijom odstranjeno, nemam. Razumeš, nemam ono aparat koji bi to mogao da... I sad mi je uvijek bilo zanimljivo, znaš, da li postoji tačka u prostoru i vremenu kada ti prepoznaš da imaš neki talent, da se razlikuješ od drugih ljudi i da na njega možeš na neki način da se osloniš. Kao, kako izgleda ono živeti sa tom vrstom sigurnosti koja je talentovan sam, pogledaj me. Kao, znaš, mogu ovo, na ovu uvijek mogu se osloniti. Milenko Maričić, moj profesor glume, pored Žage Mićunovića, je on je jako volio da izvodi jedan trik, doneo bi papir na kome piše rad, to je dar, jel? I onda bi ga okrenio i onda bi to značilo rad. Da. To vam je jedan isti papir. I rad i dar. I sad, kao, ti kažeš, ja ne znam da sviram gitaru, razumeš, ali... Da. Ja sam vežbao da sviram gitaru. Znači, ja ne mogu kažem da sam ja talentovan za gitaru, ali ja sam vežbao. I onda sam ja vežbao sad od kad sam imao 12 godina, pa sam svaki dan bio loš, pa sam u 13. godine učio drugi akord, pa 15, 17, 19, da bi ja sad svakoću mogu da čitam s papira akorde bilo koje pesme koje vidim. To je teo rad, a dalje sad, da, šta ću ja s tim pesmama, to je nova teza. Ja ne mogu da kažem da ja nekako prepoznajem svoj dar ili ne, tebi se čini pa prosto nešto umeš, nešto ne umeš. Znači, ja recimo pričam s ljudima, kaže, najveći strah ljudi je da izađu na scenu i da nešto govore. Kao posle smrti. Drugi, najveći strah je taj. Iako, puje čoveče, znači ja sam neki neustrašivi čova, razumeš, a ja ceo život radim, ja radim baš to. Ali nije da se ljudi boje da izađu na scenu, nego se ljudi boje da će da izađu na scenu i da će da zeznu. Da. Znači, ovi se svi bi voleli da izađu kao, gde ste i svi ono, to bi svi voleli, ali znaš, oni se boje, znaš, i tu kreće panika. Tako da ja ne mogu da kažem šta ja znam da je dar, šta je ovaj rad, ali ja mislim da mora da se šljaka, da nema, da prosto želja da se nešto vežba je dar. Znaš? A pazi, ne nužno, recimo, ja sam, ono, obožavam muziku, jel te, znaš, i ja sam pokušavao da sviram instrument, ja sam, ono, veliki zaljubljenik u bas gitaru, bas gitara je meni, ono, najbolji instrument svih vremena, i ja kupim bas, i imam prijatelje basiste, i svi su bili u fazonu, ma Galebe, samo nisi vežbao dovoljno, samo nisi imao nekoga da ti pokaže,
Brate moj, ja sam vežbao godinama, ja sam bas gitaru, recimo, na primjer, imao sam ono, jednu fazu, ja sam imao 6-7 meseci svaki dan kod kuće vežbao, uzmem i pustim, bio je metronom online i ja samo walking, ono, 1-2-1-2, gađaj metronom. Brate, ne mogu da ga ubodem duže od 15 sekundi. Znaš, ja čujem da je loš, ali ne mogu, ne mogu, prosto znam što treba samo ovo da radim prstima. I ne sluša telo, razumeš, prosto. Dobro, prosto ima neke stvari koje ti idu, neke stvari koje ti ne idu. Da, znači, ne idu, prosto ne idu. Znači ono neko pimpa loptu, ja, pa nemaš nikako, ono se lepi za nogu, razumeš. Ali postoji stvar u tome da u umetnosti postoji nešto magijsko, znaš, da recimo neko dodiruje određeni instrument, izlazi melodija iz toga, znaš, za nas koji nismo sluhi. Tako je, ali to je isto malo šta ti ide, šta ti ne ide, znaš, mnogi ljudi odustanu od glume samo zato što im ne ide. Da. No, kažu, zašto nemaju talent? Ja ne znam to. Ja jako teško mogu da utvrdim šta bi bio talent. Znaš, da. Ali i pogotovo znam gomilu mojih kolega koji su bili na fakultetu veliki talent. Strašno se pričalo o njihovom talentu koji je neobuhvatan. Znaš, pa ništa se nije desilo kasnije sa njima. Da, tu dolazimo do tog dar i rad. Znaš, to dar i rad, znači, to je pitanje samo. Pa onda, složeni splet okolnosti koji se zove sreća, da ti sad budeš na pravo mesto u pravo vreme. Pa onda da slučajno fizički odgovaraš za ulogu koja njima treba. Treba im nosat čovek sa kosom. Ja sam baš imao kosu i pušku. Razumeš kad su tražili to za jugoslovensko dramsko, za nekog monaha. Da, pa sam ja dobio tu ulogu. Znači, a prethodno je ovaj nije teo da igra. Odbio je jedan kolega. Aha. Razumeš? Tako da, nešto, sad ima i to. Taj deo komad sreće, komad rada i dara. Ali, ja, nešto, to ima Phil Mickelson, čuveni golfer. Što više treniram, imam više sreće. Da, da. Znaš, čekaj, pominješ golf već fazom drugi, treći put u razgovoru, kao si ljubitelj golfa. A ja sam igrao golf, ja sam bio 12. u Srbiji, na trećem prvenstvu Srbije, od nas 12. Lepo ovako kad... Da. Ja sam trenirao atletiku, bilo atletskih takmičenja na kojima sam bio četvrti od nas četiri. Dobro, ipak, znaš... Od nas četvorice, pardon. Tako je takozvana siva laž, to je kada ne kažeš sve. Da, to. Šta se dešava sa tvojim, pa nazovemo to one man show, stand-up? Pa ja sam i odigrao par komada, odigrao sam čak i ovde u Los Angelesu jedan i nešto smo tu krenuli San Diego, vamo namo da možda pravimo opet malo tu američku turneju. Govoriš o dijaspori našoj ili na engleskom? Ne, na našoj dijaspori, to je sve. To i dalje taj show moj isti, sve što ste htjeli, znate, Johnny, oni ste smeli, ja sam ga odigrao skoro 100 puta, diljem sveta i Srbije. Nema mesta, ja mislim da nismo igrali, sem u Vršcu da nam nisu dali iz političkih razloga i u Domu omladine. Su dali iz političkih razloga. Ali u principu sam to odigrao svukuda i negde sam sad razmišljam da li možda, mislim ja kao pravim novi show, eto to je moj neki plan, ja sam planirao da možda od septembra ponovo krenem da pravim tur i tako dalje, vidjet ću sad kako će to da se razvije s ovim svim, znaš, ako ovako stoje, onda je to glupo i to sve nema smisla, a onda opet s druge strane, ja to radim, pa radim, ja stavno nešto tu kao zabeležim, nešto malo ovde, tri papira onde, treba vremena malo da se show napravi, moraš malo da ga probaš s ljudima, ja sam imao neke warm-upe davno, pa ću sad verovatno opet morati da pravim neki warm-up, pa ćemo onda da kao formiramo show i idemo, cepamo igram i tako uprit. I za kraj, me zanima, kako sada, da li Srbija izgleda drugačije sa vremenske i prostorne distance? Pa da, izgleda. Pravo da ti kažem, znaš, ja se sad trudim da ne gledam ni vesti toliko često, znaš, nego pogledam eventualno ono kesu i utisak nedelje i kao to mi je što mi je. Nekako, moje osjećanje, znaš, vidi kako se ništa nije promenilo. Da. Provali, znaš, kao provali koliko su koliko je to nenormal. Znaš, koliko smo se mi privikli na taj nenormalni ton u Srbiji. Znaš, ovde, ne znam, i ovde isto, mislim, nije ni ovde, ono, ne cvete i ruže, znaš, ne znam, predsednik nije to se rukuje s nekom predsednicom kongresa, to je dramski čvor nastao, cela Amerika bruji, nije rukovo, šta to znači, kakav je to način, to je novi, donji nivo komunikacije, kao, znam, a? To je donji nivo komunikacije. Gospodo, vi ste otvorili pomijaru, sad vidiš šta je donji nivo. Znaš, da. Marijan Rističević ili neki stručnjaci, znaš da ti se obraćaju,
pritom, znaš, 20 godina žive na, na plati narodnih poslanika, ti si izbaz ona suze mi, znaš, i onda ta vrsta agresivnog obraćanja, znaš, ta, meni ta agresija, samo ono to kažeš, znaš, ovde, ovde su Kalifornikenci, pogotovo u Los Angelesu, svi malo, znaš, i svi kao osmeh, kad se sretneš s nepoznatim čovjekom u ulici, kao osmeh, onda u kolima, da, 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 ti njega, malo on pusti tebe, znaš, tako da to kao se, kako bih rekao, promovišu se pozitivni, pozitivno ponašanje. Mm-hmm. Se smatra cool. A ako trubiš, onda si drkađija, znaš. A kod nas, nažalost, u Srbiji, ja se sećam, znaš, ono je, znači, road rage, svi smo ludi, ono, u salu, da, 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 navimo. Znaš, i druga, ako ne trubiš, ti si slab, ako ne presecaš nekoga, ti ćeš ostati zauvek na semaforu. Znaš, posluperaju da, da ta vrsta agresivnog odnosa jedni prema drugima je ono što ja prvo vidim, eto, posle, znaš, dve, tri nedelje negledanja vesti, negledanja ničeg, upališ i ono, jedna užasna agresija koja stiže ovaj, od, od, od glave najčešće. Da. Dobro, Kućo, hvala ti puno ovaj, na izdruženju. Ljubi familiju, budite dobri, tu zezete se, ona se neće sećati, čera, tako? Čerka, čerkica, da, da. Sjena. Sjena. E, Sjena se neće ničega sećati, ti će reći, ej, je bila korona, ti mala bila ovde, bila, da, da. Pa da se zezate s njom, ovaj. Ali super, nema veze, onako ste unutra, pa ste unutra, proći će i ovo. I to jeste sad... vi tamo unutra? Pa mi smo unutra, znaš kako, šetamo kera, to je kao safari događaj dana, mm-hmm. Borba ljuta sad ko će šeta kera, eventualno odemo do prodavnice, ja i supruga kolima, to je ono Vijetnam fazon, I, ali u principu smo tu, kao eto ima neki parkić pa ja odvedem klinca malo da trčka tamo da se od, ovaj, umori i to je to. Znaš šta, kući smo, ima struje, ima knjiga, ima stvari nepročitanih, ima serija, Netflix, gledajte. Da, da. I u, u tom smislu, znaš, perspektiva, kažemo da. Sebi, e, ali na leto ima, ližemo gelendere. Ali zato ćemo da, i, tebe da... Da, i još samo, eto, još da sad ja iskoristim ovu priliku, to ovo, znači, uz priču je lakše, tako se zove na Instagramu, moja supruga i njen drug Lazić su pokrenuli tu akciju, onda mi glumci čitamo za decu poezije, i ja, naravno, i čitamo razne pesme za decu, priče za decu, pa eto, mogu to da, ja se preporučujem za budućeg urednika Dečijeg omladinskog programa. Super, dakle, ovaj, kako se još jednom ponovi zove? Zove se, ovaj, uz priču je lakše. Uz priču je lakše, na Instagramu. Na Instagramu i imate gomila glumaca, čita priča za decu i sve, i razne ove, viceve i tako, zezalica, super. Razne neke. Ostaviću... To da mogu klinci da, ono, ko ima klince, znaš, sad ih svi držimo u kući, pa da je to malo kao da. Čuju i ovu zmaja za sad, borimo se s pravima, pa ćemo dobiti rošoma, nadam se i tako. Odlično, samo kažem ljudima, ostavit ću u opisu videa link za taj Instagram nalog i u opisu videa također ću ostaviti linkove za Patreon i PayPal da podržite naš kanal. Hvala vam puno na tome, hvala vam puno svima koji je podržavaju. Johnny, hvala te i puno na vremenu koje si izdvojio za nas na razgovoru. Uvek je zadovoljstvo. Ovaj, sledeći put LA, ja ću nositi neku majicu BG, a ne u pidžamu. Neku pidžamu. Da, da, ovaj duk u pidžamu. Ja ću, onda dok ti odavljaš program, ja ću polako da sviram ovde pozadnje. Ajde, odsviraj ti i nek to bude kraj. Eto ti. Hvala ti puno. Ajde, uzdravlje. Ajde, čao. Čao, čao. Čao, čao. Thank you.